To je počelo davno, nije počeo Krš kao Krš, ajđole se družimo kad smo neđi klinci bili 20-ta godina, išli smo, gledali smo, pratili smo budućnost, navijači, neđe smo sve nekako tako razmišljali, voljeli smo taj kolektiv, sve smo se nešto palili na te stvari. Ima više slojeva, Krš kao Crna Gora, ono, Krš i Drač. Mi smo stara Crna Gora, praktično Krš goli bil. Onda Krš kao kreativna radio škola i Krš kao haotično nešto što smo mi bili u suštini, što smo i dalje. Do dana današnjeg sigurno je preko 400-500 ljudi prošlo kroz Krš. Šta to znači? Što to znači? 400-500 volontera. Znači to nisu ljudi, opet da napomenemo to, oni smo rekli Krš je isključivo na volonterskom principu. Svi smo volonteri od početka do kraja. I svako ko dođe novi je volonter. Tako da za Crnu Goru, u kojoj u tom trenutku nije baš nešto volonterizam bio jaka tema, mi smo uspjeli da napravimo čudo sa tim. Ko, da li će se desiti da se potrefiš da je moja emisija i da ja puštim neki hrvatski trap ili synth pop ili što znam, ili Mirda koji će da pušti nekoga iz Senegala ili što li već, ono koliko i nađe svakakve ono žanove koje čuli nismo, to ti pruža ono kao radio. I tu nalazimo ono publiku i ljude koji hoće da iskoče. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što nastavimo sa ovom epizodom, pre svega se zahvalimo svima vama koji ste zapratili našu YouTube stranicu. Ogroman procenat vas koji nas redovno gleda, to je sluša, nije zapratilo našu YouTube stranu, a vama možda ne znači mnogo dok nama znači zaista mnogo. Zapratite našu YouTube stranicu, pomozite našem kanalu da raste i da nas malo algoritam zavoli da stignemo do što većeg broja ljudi. Tako da hvala vam na tome, lupite to belo dugmente subscribe. Također, želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mjesečnim donacijama na Patreonu ili jednokratnim uplatama na PayPalu. Ukoliko želite da podržite ovaj kanal i da obezbedite njegovu dugovečnost i nezavisnost, to možete raditi preko Patreona, mesečnim donacijama ili, kao što sam već pomenuo, jednokratnim donacijama preko PayPala. Također, sve ovo ne bi bilo moguće bez naših partnera. Pre svega želimo da zahvalimo našim partnerima Voltu, u pitanju je sajt za kućnu dostavu, kao što znate, jer su praktično sa nama od samog početka. Ukoliko da ne znate, idite na Volt, pogledajte šta sve imaju. Pored ponude iz različitih restorana, imaju ponude za najrazličitije stvari koje su neophodne za kuću i kućne potrepštine najrazličitijeg tipa. Lupite pauzu, idite na profil, idite na Volt, napravite profil, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 300 dinara popusta na prve 3 porudžbine, dakle 600 dinara ukupno. Link je u opisu ove ili bilo koje druge epizode na YouTube. Želimo se zahvalimo i našim partnerima iz Mazde. Kao što znate, svaki put povežemo nekih od 5 core postulata koji sačinjavaju Mazdin brand sa našim gostima, odnosno gostom, u ovom slučaju gostima, množina. Ovoga puta želimo da ih povežemo sa njihovim genijalnim rešenjima u čijem centru se nalazi čovek. Jer sve što Mazda stvara dizajnirano je oko čoveka, tako da je svaki automobil napravljen za stvarne ljude u stvarnom svetu. Mazda svoje automobile stvara sa čovekom u njegovom središtu, umjesto da prisiljava ljude da se prilagode automobilu. To se jako lepo preslikava na naše sljedeće goste. Njihovo kratko ime je Krš, odnosno kreativna radio škola ili Krš kao Krš i Drač u Crnoj Gori, ali vrlo su poznati u širom Podgorice. Retko imamo gosti iz Crne Gore i stvarno sam ponosan i veoma mi je drago da je ova ekipa tu. U pitanju je kolektiv iz kulturnog centra, radija, stanica, koncertna organizacija, event organizacija, povezani sa studentima, sa različitim svim kreativnim ljudima koji žele da učestvuju u kreiranju kulturnog života u mestu odakle dolaze. I ovakav podcast i ovo prostor je upravo mesto gde želimo da promovišemo ovakve ljude. Ekipa iz Crne Gore koja ovog puta sad uskoro slavi 10 godina od svog osnivanja, koja je u Podgorici i u kulturnoj sceni Crne Gore doprinula jako puno, su momci koji su sada došli ovde, pravo iz Podgorice su sleteli u Beograd i ovde smo da se družimo. Oni se zovu Krš, kao što sam rekao, kreativna radio škola ili samo Krš, što ima malo drugačije značenje nego kolokvijalno kod nas, ali vi ćete ih upoznati sada bolje. Dakle, naši sljedeći gosti su Krš iz Podgorice. Uživajte. E, pa da počnemo. 10 godina Krša. Da. 10 punih godina. Drugari, uzdravlje. Smo li kao to ime, jel? Ajde, za 10-godišnjicu. Oće valjda. E, pa dobro došli. Bolje vas našli. Eto, se lepo naspavali. Mogli smo bolje. Dobro, znaš kako?
Tvojom krivicom. Šta mojom krivicom? Da, tvojom krivicom. Mi smo pa došli smo naivni, ono, kao nevini. Da se javimo. Ajmo da ispričamo, da se dogovorimo. Pa na večer ćemo da pođemo, da spavamo. Dođi. Aj sad dođi. Hajde da se predstavite ljudima koji vas ne znaju. I ko ste, šta ste i šta je Krš? Pa da počnemo priču lepo iz početka. Da proslavimo ovih prvih 10 godina napornog rada, a? Može? Što da ne? Ajte vi stari. Što mene gledaš? Ajte, ova dvojica ste seniori, da. Bravo, Krš. Ne znam kako da počnemo. Treba da počnemo tako. Filip Ardenović, Filippo. Inače ređe Kalabrija, ali inako vreme ovdje. Uglavnom, to je počelo davno. Nije počeo Krš kao Krš. Ajde, ole se družimo, kad smo neđi klinci bili, 20 godina. Išli smo, gledali smo, pratili smo budućnost, navijači, Neđe smo sve nekako tako razmišljali, voljeli smo taj kolektiv, sve smo se nešto palili na te stvari. U suštini, htjeli smo da budemo dio nečega što može da da neki kulturološki doprinos gradu. Tako je. Pa je to u jednom trenutku bilo kroz taj urbani moment navijačkih grupa. Samo se govorimo o Podgorici. Da, Podgorica. Ništa se ne podrazumeva. Jes, bravo. Sad smo na teritoriji bivše Jugoslavije. Inače, Đorđe Stojanović, ako niste znali. Da, Đorđe. Mislim, jedan od osnivača, tu je bilo još nekolicina ljudi, računajući Ivu Malešević s početka. Kasnije se tu mijenjao 60 ljudi, naravno, pričat ćemo sve. Da, dugo je vremena pred nama. Ali eto, sa nama je naravno i Maša Vukčević, mlađa ekipa, mlađa garda, momak kojem smo uspjeli da prepustimo radiju, koji je sad odgovorni i glavni urednik radija, to je glavni odgovorni urednik. Napokon. I koji je negdje ispunio cijelu tu misiju koju smo mi neđe i započeli, da nešto napravimo što može da se prenese ostalim generacijama koje će da nastave da razvijaju, da donose nove ideje, moderne ideje, progresivne ideje. Ono što mi više ne možemo da pratimo, naravno treba da rade mladi ljudi. A što to znači? To znači da smo mi bili baš oskudni sa kulturom u Podgorici, ono, kad smo mi klinci bili, mi smo bili ono, SCG, rođeni smo SFRJ, pa smo dobili SCG, to je SRJ, pa SCG, i onda CG, i to je sve bilo oskudno, kulturološki nama, ono, kao klinci, mi smo samo konzumirali kulturu, neđe odvani, ono, kao domaća strana, muzika, znaš, ono, kao obična podjela, svega je tu bilo nekoliko ljudi, stariji, koji su nešto pokušavali da rade tu, i baš nam je nekako tražili smo nešto da i mi doprinesemo, da se nešto promijeni, da nešto pokušavamo, da napravimo. Znaš, to je ta neka pobuda koju smo neđe krenuli. Kao što je on rekao, znamo se dosta ranije. I naravno, vremenom, družeći se sa mnogo ljudi iz Podgorice koji su prolazili kroz ovu priču, tu naravno treba spomenuti ljudi koji su bio dio nekih progresivnih radiostanica tokom mračnih 90-ih godina, sa Zokom, sa Gilem, Free Montenegro, da ekipa iz Free Montenegra, nekako smo bili inspirisani da mi nešto slično napravimo, naravno drugačije vrijeme, potpuno mnogo lakše nego što je njima bilo 90-ih mračnih. I sve je to počelo prije nekih 12 otprilike godina, dešavali su se studentski protesti koji smo mi također bili dio, ali nekako se to sve nastavili smo bili razočarani smo bili tim rezultatima, kao ajde što ćemo, ajmo mi nešto naše da radimo nezavisno, gdje se niko neće. Protesti bili? Pa to je bilo počelo nešto kao, mi smo to gledali kao farsa, mislim, ono, bilo je cool, ali energija je bilo preluda. Izašla je prvi put posle ne znam koliko godina, jer su došli izlazili studenti. To su najveći studentski protest ikad u Crnoj. Ne, 5-6 hiljada ljudi izašlo ono kao studenta i svi su ono bili, op, što je ovo, kako ovo, jedno, znaš, to nije logično. To ne može tako. Ne može to tek tako, znaš. I ono, kao protest, i nama je to bilo skroz banja, i tada smo počeli, mi smo studirali Fakultet političkih nauka, i kao ajde da se i mi uključimo tu, i tu su bili zahtjevi neki, ne znam šta je bilo, neki topla voda, da se izgradi nešto, ne znam, nije ni bitno. Da se makne treći krevet iz dvokrevetnog soba. Ono, mislim, ne omalovažavamo naravno, ali nekako to nisu bile neke stvari koje smo mi htjeli da, da zahtijevamo. Off topic, tada smo već bili neđe na pola mandata prethodne, to jest predprethodne vlasti, koja je naravno bila diktatura, autoritarizam i tako dalje, pričamo. Da, ne baš diktatura, ali ajde, autoritarizam, da, pa ano, jeste, ajde. Pričamo o DPS, Milo Đukanović era i taj varijant. Da, to je godina 2011. Jel, kad je protest? 12. I onda smo mi kao, ajmo nešto još. Nešto ajmo. I ono, kao, okupimo se mi nismo bili uopšte nikakvi legalni predstavnici studenata, nego smo samo ajmo mi. Ajmo sad mi nešto tu. I ono, kao, ajde, što ćemo da uključimo sindikate i civilni sektor.
ono kao cool for, ajmo što mislite o tome, mi dođemo kod njih i kao oni, u super ideje, ajmo, kao slobodni sindikati, ti, jer kod nas je sve duplo. Ali čekaj, ali u što da ih uključite? Kao da nastavimo, kao da nastavimo tu energiju, da nastavimo ili idemo dalje, znaš, ono, kao da se napravi nešto veće. I oni svi kao oduševljeni, ajde, kao vi, jer izašlo je 5-6.000 ljudi, ono, kao na tu energiju studentsku, kao, a, omladine, wow. I uključimo također, ne uključimo, nego imamo tu ideju da se uključi civilni sektor, a tu je bilo Vanja Ćalović, ne znam da li se čuo uopšte za nju, to je jedna od heroina crnogorskog društva, stvarno, i ovaj cura koja je dala dosta toga za demokratiju Crnoj Gori, i za borbu, i za ovaj, demokratizaciju društva generalno. I ona se uključi tu također i krenu ti protesti i izađe nekih 10.000 ljudi i to postanu alarmi, pišti sve, pišti sve. I ono, brate, to počinjemo da provaljujemo da to zapravo, znaš, to ne može da se održi. I ovaj... I... Nije samo ni to finta, nego kad si ti u nečemu sa više ljudi koje ne znaš. Tu počinju da rade neke druge varijante pored glavne poente, počinje što on kaže, no povjerenje, razilaženje i tako dalje, i priča krene da to ne polako. I mi nezadovoljni time, sve je već završeno, što ćemo, kako ćemo mi da pravimo radio? A zašto baš radio? Pa ne znam, mi volimo muziku, ono nešto smo voljeli muziku i kao, aj dobra je fora, nije bilo nikad nijedan studentski radio, kao, a, ne nego u stvari inspirisano se Zoko tako, Bojović tako. Koji ono, Republika zabilo kompletna ta priča i to je jedan ozbiljan underground priča, subkulturna kultura. Imao si ekipu koja je vodila radio Free Montenegro 90-ih, to smo joj spominjali. Liberalni savez, ne tako znam je. Da li se sjećaš ti, to je Slavko Perović, to je ekipa koja je tada zagovarala nezavisnu Crnu Goru, to oni su bili ustaše tada. Antiratni, ono, mirovni. Antinacionalisti. Oni su tada bili ustaše za, ovaj, za kompletan sistem crnogorski, znaš. Da, i ovaj, tada je postoje taj Free Montenegro i oni ono neđe i donosio nekakve vrijednosti koje... Koje su prijeko potrebne bile za to. Neđe, a i rijetkost je bilo, znaš. Da. Baš rijetkost. Ono, svoje vrsna satira, svoje vrsna provokacije i šamaru facu cijelom tom režimu tadašnjem. Ali mi smo bili klinci, ono, kao naš, mladi, ali smo samo ono, kao nešto slušali, osluškivali to. Da. To je početak 2000-ih, ili tako? Ne, kraj 90-ih. Free Montenegro je to, nešto, aj nije ni bitno. I uglavnom, znam je bio do 2000 i koje četvrte. Nije ni bitno. I uglavnom, ono, to nam je bilo inspiracije, neđe, znaš, i plus priča za oko, kako nam je pričao i kako je to, i ne samo za oko, nego i Gile je bio Gile, tu. Naravno. Gile, DJ Gile, koji je ovaj, naš drugar i ima mnogo uticaj na nas. I ovaj, nekako nam je to dalo, neđe, ono, znaš, i plus varvari, i plus navijači, znaš, ono, nekako nam je to sve, ajmo. Da. I ovaj, i brate... Kako Filip to objašnjava, znaš, samo različujemo ljudima koji slušaju, ono, znaš, pozvao sam, trebalo bi da uključi video. Bravo. Yes. I uglavnom, brate, ono, kao ajmo radio, ajmo studentski, opa, ono, kao dobro fora, ko to može da odbije. Da. Znaš ono, kao ko to može da odbije? Međutim, može da se odbije na mrt. Može da se odbije na mrt, ono. I taj put je trajao stvarno 2 godine, ono, muke. Ali u stvari, kako je to došlo? Došli smo ono kao, ajmo, Iva treba, jer mi nismo birokrate, mi smo ono kao ulica, kultura, underground. Gerim. I trebalo neko to sve, znaš, da iskuca, da ispiše, da to formuliše, znaš. Da to izgleda, da nije vidio ove, ono. Nego ono kao da bude, jel, normalno. Mislim, u suštini praćeno je nakon toga, ono, basic step by step finta. Došli smo, pratili sve agencije, šta treba da uradimo, kako treba da uradimo, ispratili sve procedure, dobili frekvenciju preko tendera, razgovarali s univerzitetom oko prostora, oko nekih drugih varijanti. I nekako su se kockice sklapale kroz te 2 godine moljenja, snalaženja za novac, trebalo nam je nekih 20-30 hiljada eura, mi su imali nula, ono, mislim, studenti 20-a godina, kako možeš ti 30 hiljada da skupiš, ono, tek tamo. Da, kao to je vrijeđalo, ali nekako si preskočio to kada je 2 godine, ono, baš mislim, je bio pakao. Mislim, dobijanje frekvencije je isto nevjerojatan uspjeh, ono, u tom trenutku. A znaš kako smo zapravo mi uspjeli? Pazi, ti u takvom društvu gdje je sve okupirano, znači, bukvalno je sve okupirano, kao što je pretpostavljam i ođe, ne pretpostavljam, nego vidim. to mi je Nača prijeva njegova u Podgorici kad smo bili, sedimo i pijemo i kaže on, kaže, a šta da ti kažem, do pre 15 minuta smo bili zajedno. Sve probleme koje imate imamo i mi, isti su problemi, isti smo, brate, nema razlike. I bukvalno ono, kad smo pričali kao treba da dođemo ovdje nešto da pričamo, ono, mi nešto gledamo ovo, mislim, cool, napravili smo nekakve dobre stvari, ne gledamo sad da smo mi, wow, nešto napravili, ali je dobra priča za to što u regionu se dešavaju baš slične priče
i ne priča, nego sistem je ono isti, posebno u Srbiji, jel? Da. I treba neko da vidi to kako je put nastao, jel tako? Ono, jer stvarno su problemi se dešavali nevjerojatni. I mi smo spletom okolnosti napravili radio i spletom okolnosti sve izdešavalo. Jer ti ispod radara da prođeš i da ti neko dozvoli da napraviš mediji. Ono, brate, i to studentski. Znaš, da, da. Ono, i to studentski, i to znaju odlično da smo bili anti, ono. Da, da, da. Znaš, to nije baš ono, jednostavno. I stvarno je splet okolnosti da se to desilo. Kako? Došli smo i ono, kao, ogovarili su nas sastanak na Fakultet političkih nauka i dekanica tadašnja, Sonja Tomović Šundić, ovdje kaže, sastanak sa rektorom tadašnjim, Peđom, i ono, kao, ulazi prorektor i govori... Napokon je došao neko, otvara vrat, ono kao ono... Zdravko Uskoković, Zdravko Uskoković, moramo Uskoković da koji je ono, naš, ono, svi su nam passwordi bili Zdravko Uskoković. Jeste, jeste. Više nisu. Više nisu. Ako ko će da proba, nisu, nisu. Ono, Zdravko Uskoković je godinama bio passwordi. To je čovjek koji je stvarno imao sluhe za našu ideju. I plus je bio član savjeta. On je bio velika savjet. Pomoć, jeste član savjeta i stvarno je gurao tu priču koliko iđe mogao. I zahvaljujući njemu smo dobili jedan prazan hodnik u podrumu rektorata. Mm. Znači, bukvalno prazan hodnik pod. I mi smo se cimali upre, zahvaljujući mnogim prijateljima, tu je Skočko bio koji je pomagao. Da, naravno i ekipa iz Zeta Gradnja isto donirala mnoge stvari. Je. Morali smo sami da dižemo zidove, da razvlačimo struju, da ne znam, sve živo radimo, ništa ne znamo. A ništa ne znamo, bukvalno, ja nikad nisu u radiju, ušao nikad u studiju, ništa mi ne znamo, ništa o radiju, brate, ništa ne znamo ni o čemu, ali samo ajmo. Važno je da je velika energija iza projekta. I sada ti napraviš neki cilj i neki plan ka kojem želiš da ideš. Ovaj, i može se ispostaviti da je, može se ispostaviti taj cilj, da taj plan potpuna glupost, da je bez veze, da si promašio, da udariš u zid, ali ako je dovoljno jaka energija iza tog projekta, on će samo da skrene i gravitiraće prema nečemu što ima smisla zapravo. Znaš, nastavit će se, neće stati. Ali mislim, to tam... Čak je finta bila, kad smo došli da tražimo pomoć, kao ovo, boga mi, probali su mnogi i nisu uspjeli, probale muzička akademija, probali su ovi, probali su oni, ali kao niko nije uspio, eto vama probajte. Da. I kad smo sve to uspjeli, kad je radio pustio signal, ono, nama rektor, rektor koji kaže tadašnji, boga mi, ja sam vama ovo dao na blef, mislio sam da nećete da uspijete. Ono, na stepenicu nam je to reka. Ono, na stepenicu nam je to reka. Boga mi, ja sam mislio da ovo neće uspjeti. Ono, mačku. Gde je mi bio prvobitni radio? U rektoratu. Misli, to ludilo. Znači, ono, rektorat univerziteta, nova zgrada, ono, kao sterilna bijela, baš ono, ulazi i se moraš daš ličnu kartu i sve to, ovaj da bi ušao, i mi smo kao u podrumu dolje, nemaš ništa, nemaš, ono, nikakav prozor i to. Dugački hodnik, dugački bijeli brate, hodnik. Kako je lud, trip, to je Sandro bilo. Da, ispratili su i Stray Dog i tada ispratio kompletnu priču. Ovaj, i ono, baš je bio lud trip, jer smo bili ono, kao nekakvi uljezi usred zgrade. Da. U to centralna zgrada univerziteta. Znaš, ono, kao rektor, prorektori, sve tu što treba da se odlučuje, administrativno je tu bilo i mi smo upali. Zato što je Zdravko Skoković to isto odradio na trzaj. Da. Ono, znaš, bup, bup, i kao napravilo se. I ono, kao što sad, kako? I, zašto krš? Krš, pa to je Blažo Marinović, da, naš, kum radije, ovaj, ima više slojeva, krš kao Crna Gora, ono, krš i Drač, mi smo stara Crna Gora, praktično krš goli bil, onda krš kao kreativna radio škola i krš kao haotično nešto što smo mi bili u suštini, što smo i dalje, entuzijazam ih kroz haos neki totalni. Imamo taj ono i moment što znači krš, ono, ako misli nekako više i kad se pomene u Srbiji krš, da ljudi odmah imaju ono asociraju na to loše, nešto treš i to. A kod nas, iako ima i taj moment, taj nije uopšte ono prevladavajući. Glavni je moment, u stvari, ono, krš kao kamen, kao ono neko nepristupačno nešto. Jako, krš jako. Da. Znači, u slengu se koristi. Da, ono, mi nikad ne govorimo kao to je krš, ono, u smislu loš. To mi ja to jedino čujem okolo, jel, ono, u Srbiji to. To je malo tek se počelo. Ali ima ono kršni momak, to je nekako... Dobro, to ima. Kršnica na voci. Da znam, u suštini... Dobro je fora, to je Blažo. Glavna poenta te ideje je bila da se okupe ljudi koji žele nešto dobro ovom društvu i koji nešto znaju u životu. I dobili bi, svako je dobio priliku, izvoli, ko nešto znaš, etar je tvoj, edukuj ljude, ne znam, pomogni nama, pomogni sebi, pomogni društvu. Da. Neko će na kraju krajeva tebe da čuje, da ti ponudi posao preko krš. Mm. I što se dešava, ekipa je počela da raste, ljudi da se smiljuju, među vremenu se priključila i Milica Petričević, koja je bila i dalje, naravno, faktor bitan u kršu, koja je sa nama dvojicom bila stup krša dugo godina. Tako je. Ovaj, i
do dana današnjeg sigurno je preko 400-500 ljudi prošlo kroz krš. Šta to znači? Luči, brate. Što to znači? 400-500 volontera. Znači, to nisu ljudi, opet da napomenemo, to nismo rekli. Krš je isključivo na volonterskom principu. Svi smo volonteri, od početka do kraja. I svako ko dođe novi je volonter. Tako da za Crnu Goru, u kojoj u tom trenutku nije baš nešto volonterizam bio jaka tema, mi smo uspjeli da napravimo čudu sa tim. Da. I ono, znaš, neko treba da dođe, svako jutro se probudi da odradi jutarnji program, brat. Za 0 eura, brat. A tako se našlo. Da. I ono, da griješi, da kiksa tu, znaš, kako ima to lošeg. Mora, ali to nama banja bilo, mislim, dok to su godine prošle, dok ljudi nisu skapirali, no, kaj, znaš, ono, vidiš šta pričaju i to, ljudi kiksaju, ono, dođu studenti, prvi put se svetnu sa mikrofonom. Znaš, kako je to mnogo veliko, brat. Ne. Posebno, ono, kao dođu neki ljudi koji nikad u životu, ili novinari, prvi put se sretnu sa mikrofonom i slušalicama i čuju svoj glas, brat. Jel? I šok. Nije malo stvar, ono. I plus da pričaju nešto moraš i to. Da grišiš, ono, ti... to je osnova svega, ono, ti kad radiš, ono, mislim, griješi se i griješi i najbolje uči tako, ono, uđeš u eter i pričaš i pravi će se greške. Ali osnova je ovo što sam htio da kažem, da sve se počinje s jutarnjeg. Jutarnjeg kao ono, osnova radija, tu su gro volontera, onako, koji počinju i odatle se kreće. Učiš tu, radiš svoj, ono, jutarnji program, jednom nedeljno svako radi, ono, spikeri, tonci, novinari i onda vremenom kako ljudi napreduju, ako imaju neki svoju ideju, dobiju emisije i onda ide dalje, ono, tako se jutarnji program je, brate, stup, ono, oslonac svakog radija, brate. Nema radija bez jutarnjeg programa. Sad ne postoji mediju u Crnoj Gori, od jačih medija, da kažem, da nema ljudi koji su nekad bili dio krša. Makar minut. Da li su spikere, da li su urednici, da li su bilo šta, svaki veliki medij u Crnoj Gori ima ljude iz krša. E, sada, malo pre si pomenuo da su znali, misleći na vlast, da ste anti. Da. Znaš, da li ste... Lično. Lično anti, ali radio nije bio anti. Na radio nikad nismo kompromitovali. Mi nismo ni htjeli da radimo to, razumiješ? E, to je fora, što nam nisu oni vjerovali. Ono, nemaju povjerenje u nas za to što smo mi bili anti lično, ono, izlazili smo i na proteste i tako dalje i mi smo lično govorili, pa smo ukazivali na loše stvari u društvu. Jer mi smo studirali taj FPN, neđe upravo iz tih ideoloških pobuda da nešto promijenimo u Crnoj Gori, jer smo gledamo sebe kao patriote, ali ono kao one iskonske, jel? Ne one koji viču, nego kao nešto pokušavamo da promijenimo u društvu. I ono kao, niko nam nije vjerovao to, a mi stvarno da, brate, nećemo ništa da pričamo. Radio neće da se bavi stranačkom politikom, nećemo da targetiramo stranke, nećemo da targetiramo politično, ništa od toga. U smislu, nismo se bavili politikama podjele. E, to je to. Da. Šta to da. Znači? Ono, nismo upadali u zamke, Crnogorac, Srbin, Srpska pravoslavna, Crnogorska pravoslavna, Crnogorski i Srpski, bla, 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 bla. Nismo upadali u tu zamku. Brate, kako je to zapetljena priča? Ma, bježi. Ja to uopšte ne razumem. Ja moram priznati, to uopšte ne razumem. Pričat ćemo ti ja bih stvarno voleo da postoji ono, ne znam, neko mi pošalje jedan link na internetu i kažu, evo kao, brief history kao naš celokupnog problema. Da mi neko ono ispriča priču od početka do kraja, jer zanimljiva je priča i siguran sam da bi se mnogi ljudi regionalno uključili u nju, ali ona je sve vreme, kad god čuješ o njoj, čuješ nje o aktuelnom trenutku. Tako je. Kome se predkontekst vama podrazumeva. Ali meni se ne podrazumeva. Ali nije ni nama dobar predkontekst. Znači, osnove cijele te priče su diskutabilne. Da. Vraćamo se na istoriju koju piše pobjednik. E. I sad svako bira start u odnosu na ono što mu odgovara. I to je glavni problem. Svi gledaju, a boga mi je ovo bilo ovako, a nije nego je ovo bilo onako. Što me briga za to? Brate, ono, imaš nešto što je sad dokumentalno video, pa ga svako posmantra na drugačiji način, a ne nešto što se desilo prije. Da. Ono, istorija. Tako da, pričat ćemo o tom problemu posle. Ako ste uspeli 10 godina da upadnete u tu zamku, nećete sami. Znaš koja je poenta? Opet, ne radiš stvari koje stavljaju neke etikete, koje se poslije zloupotrebljavaju i tebi priča propada. Tebi priča postaje prljava, tebi priča postaje dio tabloida, postaje dio targetiranja nekakvih ljudi nebitnih. A što zapravo mi mislimo? Mi smo stvarno targetirali problem da je socijalnim pričama smo se bavili, društveno-socijalne problematike. Brate, to je problem, ono, kultura, brate, ono, u Crnoj Gori baš problem. Crnogorom, ono što pominjamo, često se vladalo do prije 140 godina iz manastira, brate. Ono, mi smo sekularizam tek sa kraljem Danilom, jel? I kraljem Nikolom, ono, kao... Znači, dobili, brate, zamisli to, ono, kao... Hvala. Evo tebi, malo. To je ostalo. Samo imaš bukvalno taj moment što ne upadaš u
nešto što smatraš nebitnim za esencijalno postojanje čovjeka kao bića nekakvog. Na toj, ne znam, ličnoj karti osobina ili ti Srbin, Crnogorac, meni je to potpuno nebitno. I smatramo da tako svima treba da bude. A ako daješ važnost tim temama, ti upadaš u neku zamku iz koje se više nikad nećeš izvući. E, jeste, to je nešto što ja često pokušam da objasnim ljudima. Postoje neka vrata koja ne otvaraš. Nije bitno koliko su mala. Bravo. Nije bitno koliko su mala i nije bitno koliko si ih kratko otvorio. Da je ona sekundu, razumeš? Jednom otvorena, više se nikad ne zatvaraju vrata. To je to. I onda više nije pitanje da li će, nego kada će. Pa to je to. Znaš, to je, kada ćeš da upadneš u zamku, ono, tone tih problema. Sad to, ja sad mislim na neke druge stvari, ne, ali i na ovakve, ali znaš, mislim i na drugačije modele rada i poslovanja, načina na koji ti etički, moralno posmatraš sopstveni posao koji radiš. Znaš, kao, koji su kompromisi na koji si spreman da pristaneš. Da. I ako pristaješ na te kompromise, zašto na njih pristaješ i šta su benefiti koje dobiješ i šta je cena koju moraš da platiš. Ali gledaš da postulate koje si postavio u startu negde, negde na, sa njima ne praviš nikakav kompromis. Tako i je. Za to ćeš da platiš cenu, jebi ga, platit ćeš je, ali to je žrtva na koju si spreman u startu. To je moralna pobjeda. Ne, ali to je ono ko izborica, jer to ja sad provoljujem kad radim ovaj dio koji su oni radili, koliko, 7-8 godina prvih, ovaj, koliko je ono stvari teško, koliko je lako da i sa jednim slipom, jednom greškicom odmah ti label se stavi i ono, ko odmah tebe znaje, ono, više nisi ovo, sad si ovo, i onda moraš baš žestoko da paziš što radiš, koje teme otvaraš, im, ono, distancu držimo i to je to. Vidi, Krša je okupio ljude svih vjeroispovijesti, svih nacija, svih partijskih opredjeljenja i tako dalje. I prosto je to jedinstvo potrebno bilo. A ulaženjem u ove teme nekako bi gurali naše lične stavove, što bi opet oprljalo Krško je iznad nas u toj priči. Da. Mi smo ga napravili, mi smo ga negdje doveli do nekog nivoa koji je okej. Okay. Sad je Marko to preuzeo koji ga je digao na još jedan viši nivo i to je neđe pojento da se prenosi, a ne da ga mi prljamo našim ličnim principima. Mm. Ne treba Radio Krš da bude ono što Filip i Đorđe misle i Marko. Da. Eto, bukvalno to je poenta bila. To ljudi često griješe u nekim stvarima. Ne, nego ono što ljudima treba. Eto, tako znaš. I to je još jedna stvar koju stalno ponavljam. Postoje ono što ljudi žele i postoje ono što ljudima treba i to nisu nužno dve iste stvari. Tako je. Ali vidi, opet, s druge strane, nama Krš nije nešto od čega živimo i od čega nam životi zavise. Pa, svi ste volonteri, tako da... Pa, mislim, za to negdje nam je lakše bilo nego u nekim drugim uslovima, jeli, da ostanemo svoji i iskreni u cijeloj toj priči. Mi svi radimo, imamo po više poslova, tako da radio bukvalno samo guramo iz neke ljubavi prema kulturi, muzici, prema društvu koje želimo da je bolje za sve. Da. I krenulo je sa tom muzikom ono, u smislu i kao... I jutarnjim programom. I jutarnjim programom. A morao si, jel, na taj tender. Brate, što je lud trip. A, kad smo dobili tu frekvenciju, koja je Dina bila tada, i to je sve bilo... Baš rijetko izlaze frekvencije. Baš rijetko izlaze frekvencije. Pa, poklopili su se planete, nama se povremeno tako poklope planete, pa ono, kao nešto nam se desi ludilo. Tada nam se odmah na početku desi ludilo, što to znači, kad smo, čini smo došli, rekli ovoj dekanici, pa onda rektoru i onda agencije za elektronske medije, oni su rekli, pa evo, otvoren vam je konkurs za 99 frekvenciju, kao to traje još baš brzo, morate baš brzo da konkurišete. Mi kao, u tom trenutku exit, on mora na exit. 40 stepeni, Podgorica 40 stepeni i umiranje po Podgorici, strka s papirom. A nema, u tom trenutku nema ni NVO ni ništa, ili da? E, ne, nego morali smo da napravimo NVO. Prvo NVO se pravi. Ne, morali smo da, kao, morali si nekako da napraviš neki pravno lice. I vrate na tenderu mi, LGBT zajednica, islamska zajednica, katolička zajednica, TDI radio, romska zajednica, brate. Svi će frekvenciju, ali u tom trenutku i mi, brate, ono, treba. Mi, ono, najnebitniji mogući, ono. Najnebitniji mogući, ono, brate. A time možda zapravo najbitniji. E, nisi ispadao. A u tom trenutku nema ni opreme, ni ništa. Ništa, ono, ništa ne postoji, ne postoji, ništa se mi deje. Dok su, vjerojatno, vi ostali imali i opreme i, ono, plan, iskustvo. Imali su svi studio. E, ali čekaj, ali to, ali taj fenomen Podgorice leti. Znaš to? Osjetio se. Prijatna atmosfera. Avgust u Podgorici. Prijatna. Pirka, brate. Znači, za kratke. Ne znam da li sam nikad u životu zapravo bio u avgustu u Podgorici. Znaš, prvo, grad duhova, nema nigde nikoga. Teško baš. Nema nigde nikoga. Fen ovako u tebi na trojku. Ništa ne radi, nigde nikoga nema i ono, rerna, brate, upeče. Težak život, težak život. Vazduh stoji, ne kreće se, čovječ. Ne, nema, to je puno je 9 mjeseci i onda dođe ljeto i samo svi ono pođu, jer da, i onda je život na primorju, jebiga, to je, znaš. I onda meni, to mi je još jedna fascinantna stvar kod zapravo, kod ovoga što vi radite.
jer kad sam bio kod vas u Ribnici i to i pričat ćemo, jel te, i o tom prostoru i o premeštenju radio svemu, ovaj, takav prostor, bilo gde drugde, brate, to je ono, zlatna kokoška, razumiješ? Ali kao činjenica da vi istrajavate u jednom takvom ambijentu sa okolnostima u kojima se vi nalazite i činjenica da ih ono prevazilazite konstantno i držite glavu iznad vode je, ne znam, meni je to ludački, brate, razumeš? Ja ne objašnjam. Meni je to ludački, ja ne znam da bih mogao da nabrojim na prste jedne šake ljude koji bi mogli da izdrže tako nešto. Tipa godinu, dve, tri, odustali bi. Pa za to što nismo zavisili od toga, ono, realno, ja ne znam, nismo zavisili. A jedno od kad kreneš nekako ne odustaješ. A znaš šta, ali to se... Odustajali smo, pogledam jedno, 4-5 puta smo odustajali, hajde vidimo se, ne mogu više ovo. Posto vidim, baš, ono, mi smo davali pare svoje, ono, kao moraš da platiš agenciju za elektronske medije, moraš da platiš RDC, PAM, sve moraš da platiš, kao da držiš kafić. Ono, heli, vrate, moraš da platiš. Radiš, zaradiš. A nemaš sponzora, stvarno. A nemaš sponzora, niko ne zna ti da pare, vrate, ono, plus nam je šuštao signal. 5 godina, ono, vrate, prodavali smo maglu, ono, veš, mi smo bili na internetu, ono, u suštini, naravno, imali smo frekvenciju, ali mi smo prodavali maglu, zato što je šuštalo, masu je šušt, nismo imali dobre antene, nismo imali dobre linkove, ništa nismo dobro imali, kapira, ali smo postojali, i da. Kao nešto smo tu, radili smo sajt stvari, ono, organizovali događaje, koncerte, itd., itd., pa smo, ono, kao imali komunikaciju sa ljudima i organizovali u sami prostor, smo organizovali događaje, dovlačili ljude, pravili community oko nas, znaš, to je najviše. Mi ne bi bili mi da ne postoji zajednica. Koja je dio cijele taj priče. Ono, iz koje bukvalno crpimo i energiju, da. I ideje, i ljudi koji su dio etra. I a koja je to zajednica? Pa mislim, ono, kako bi ti objasnio... Naši ljudi. To je velik broj ljudi koji ono cirkuliša oko svega toga. Dosta njih je bio dio, uglavnom, i umjetničke sfere, i političke sfere, i kakve god oćeš varijante, aktivisti, ne da. Znam. I znaju, znali su ideju, znali su ono kao iskonsko i svi podržavaju to. Meni je, znaš, tu se dva razgovora koje su mi bilo fascinanta na svoj način. Jeste, jedan je bio sa Jovanom Marjanovićem, Jojom, direktorom Sarajevo Film Festivala, a drugi je bio sa Džinom Jevđevićem, Džino Bananom, pevačem benda Kultur Šok. I ove priče su zapravo iz Sarajeva pod opsadom. Jer je Džino je radio kosu predstavu, neku ono punk varijantu, razumeš, ko metal varijantu, ono kose, radio tokom opsade, sve 4 godine opsade, svakog dana. A Sarajevo Film Festival je počeo takođe tokom opsade. Ozbiljno? Da, i zato je njima taj veliki, taj najveći prostor koji se zove Metalac, popularno se zove Open Air Cinema, koji prima, ne znam, 2-3 hiljade ljudi, nemam pojma koliko, im je toliko značajan, zato što je, kada se završila opsada, gledanje filmova zapravo pod otvorenim nebom je bio nosilo mnogo veću simboliku nego što bi čovjek pretpostavio inače. Ali činjenica da su ljudi u tom stanju, da su im ono životi visili o koncu, išli, razumeš, ono, pod pretnjom snajpera, išli da gledaju predstavu, da gledaju film, govori o tome da je zapravo kultura nasušna potreba isto kao i voda i hrana i vazduh i krov nad glavom, znaš. I malo je potrebnija neostranačke, jel tako, stvari, i to je glavno. I onda zapravo kada posmetraš kulturu na taj način, gde god da odeš i zagrebeš malo, ispod površine ćeš naći te ljude. Znaš, naći ćeš neku ekipu koja... Da, dželje. Koja burgija ispod... To se kada kaže dželje. Jer vide vrednost vide vrednost koja se negde na površini društveno ne priznaje, ne vidi ili ne ceni, znaš. Da. To je taj ultimativna definicija cinika. Čovjek koji zna cenu svega i vrednost ničega. Sad, kada ti shvatiš da u nečemu što radiš postoji još neka dodatna vrednost, onda ti ona bude neko gorivo, jel te, koje ti omogućava da guraš kroz to ludilo. Da. Pošto ste vi sad pokrenuli taj radio, krenula je muzika i krenuo jutarnji program, šta se dalje dešavalo? Jutarnji smo vodili ja i Đole, on je bio tonac, a ja i obratno. Ono. Izviniš da te prekidam, opet, kako on rekao, nula znanja o bilo čemu. Znači, studijska tehnika, emisiona tehnika, etar, trta, vrta, ne znam, sve živo. Za početak smo morali sve to da savladamo, tako da smo za jedan kratak period naučili dosta o emisionoj tehnici, u studijskoj tehnici, naučili smo da svu tu opremu da
operišemo sa njom. Da. Tako da je to bio jedan veliki izazov za početak, jer desi ti se problem, ti ne možeš da ga riješiš, ono, i onda traži, zovi, istražuj, stvarno smo uspjeli. Jesi probao da ga isključiš iz struje? To je Đole. Ovo sve mi, ne nego Đole. Đole je baš ono, tehnika. Nije, tu je bukvalno bila varijanta, sve moramo da učimo, sve moramo, da jer ne možeš da platiš čovjeka koji će da ti servisira stvar. Naravno, tu je bilo dosta ljudi iz ekipe koji su pomagali, ali to, i agencije, Goran. I 21. marta 2014. A da, otvara se radio, da. Eto Prodjeć. Nam inače, sa Prodjećem je počeo radio, sa Bolerom od Ravela, tako smo ga pokrenuli mu, da to bude prva numera koja će se čuti sa 99 MHz. I šuštanjem. I šuštanjem. Šuštanje, znači kako je šuštanje. To je, na to biste mogli se vratiti, ima na 99 i koliko to kasnije značajno bilo. Ono oko, mislim, frekvencija je dobijena jer je ta jedina bila. Ali se onda od toga izgradi čita brend, ono, ideje krše, ono, logo je devetka i nekako smo 99, nam je ostalo ko ideje radije i ono, iskoristili smo ga fina. Devetke duge. Da. Ono, kao, to smo se... tu je Filip da pomogne. Ali Zafne Da. Ali je tako da smo krenuli, 21. marta kreće prvi 14. FM i da, 2014. Koliko sati je krenulo? Pa što to? Kako je to nebitno pitanje? ne preteruj. E sada, ono što si ti, Đole, malo negdje na početku razgovora napomenuo, to je da vam je, jel te, ta kultura važna, znači da se kao borite za kada je kulturni život u Podgorici, a potom i u Crnoj Gori, jel te? Šta je to podrazumevalo u spektru vaših aktivnosti, jel te, osim radija? Radio je bio vjerojatno neki prvi korak. Kao naša ambicija je sigurno bila veća, šira, ili neka zamisao kasnije dolazila. Kao, okej, napravili ste radio, ali neće to sad bude, sad napravili smo radio i završili smo. Pa ne, poenta je bilo uključiti što više ljudi iz tih različitih sfera, pogotovo stvaralačkih. Privući. Da se priuča, da se upravo izgradi i ta zajednica, jer nas dvojica kao pojedinci, Iva i Milica i svi koji su bili dio toga, mi smo radili na održavanju radija. Nama je trebao neko iz etera. I onda smo bukvalno htjeli da imamo oko nas ljude koji su dobri, koji imaju istu neđe misiju kao i mi, i da se uključi glumci, slikari, muzičari, bukvalno da kompletnu kreativnu zajednicu ubacimo u Krš. To jest da budu dio Krš. I stvarno smo ih nagovorili nekako, ne znam kako, ali smo nagovorili ljudi kako mi smo good guys, znaš, ono, dobri smo likovi, ajte s nama. Ne, nego bukvalno daš nekom etar, daš nekom priliku, nema cenzure, izvoli udari. Da, tako napravili smo tablu, ono, evo vam tabla, svakome smo to govorili i pišite, ono, kao, jel? Ljudima smo davali mogućnost da rade projekte preko našeg NVO, ukoliko možeš ti da zaradiš od toga, slobodno zaradi, napiši projekat, mi ti ništa nećemo dirati, slobodno. Da, ono, zapravo ste ljudima nudili platformu, koja je bila, ono, za umrežavanje, za kao otkočna daska za nešto. A nudili smo i raznorazne obuke, pogotovo za novinari, tu su seminari, obuke bili, tu se gostovalo, ne znam, baš mnoga predavanja smo organizovali, tako dalje. Da, ali prvenstveno muzika, ono, jel? Mi smo nešto najviše voljeli muziku i iz toga smo svi, to, koncerti, festivali, žurke. Svi smo, brate. Da, kapiraš. Nekako svi ljudi koji valjaju nešto u životu su... Yes. Dobar deo njih je nekako došao odavno, znaš? Da, jes. Znači, bar se u mom slučaju, ono, u mom životu to pokazuje kao tako. Pa, realno, jel? I onda smo, ono, kao prvo to krenuli odmah. Organizovanje elektronska muzika, koncerti, gitarski zvuk, sve što smo mi voljeli i ono, tako smo krenuli. Sa tim side, sa strane. Da nije toga misle da nas ne bi ni znali otprilike. Pa je, brate, to je, tako je, brate, to je, vidiš? Kako kaže, ako slušamo istu muziku, nismo stranci. Eto, tako. Znaš to, sad, daleki put od podruma u rektoratu, do Ribnice, koja danas postoji, da. Gde se nalazi radio, se sad pored radija tu nalazi, brate, ja ne znam šta se tamo sve nalazi. Koliko hiljada kvadrata tamo ima? Ja mislim da dvije. Ja mislim da je ukupno oko 2000. Sad to, možda sam slagao malo, ne znam, stotinjak. Sad to objasniti ljudima, dakle, Ribnica, jel te, reka, i na reci se nalazi objekat. Koji je onako bio dio socijalističke priče. Mm-hmm. On je bio jako popularan 70-ih, 80-ih godina, 80-ih. Bukvalno redovi, ne nego kao mjesto za izlaz, tu su koncerti, bili svirke, zabava. I tu se bukvalno redovi ljudi stvarali koji su čekali da uđu na to mjesto. Ali to je kasno, to je sad priča, ima prije priče.
kako su nas izbacili iz rektorata. A, okej. Okay. Dobro, to, to je drugi prostor, volim brate dva. Brate moj, znači ovo je kraj, ovo je lijepa sa priča, ovo su fini radovi. Treći prostor je živanje. Ovo su fini radovi. Okej, ajde, da se vratimo nazad. Stavit ćemo, stavit ćemo priču pauzu na stranu. Volim dva. Volim dva, ajde, vrati. Dešava se situacija, ono, da mi stvarno nismo nikak htjeli stranačku politiku uopšte da pominjemo, ali da se predsjednički izbori. Da. U Crnoj Gori. I mi kao, ajmo studentski radio da pozovemo sve kandidate da pričaju isključivo o omladinskim politikama. Znaš, ono, kao, sve pet pitanja, dođite, svi predstavnici, pošalju mi svakome poziv i samo se ne dozove jedan predstavnik. Vladajuće koalicije. I ovaj, svi dođu ostali i one dođe. I što se desi, tadašnja rektorka ovaj, pošalje nam poziv da dođemo na sastanak. I mi kao, wow, jer smo tražili da se sastanemo s njom, ona je kulirala i nije bitno. I ovaj zove... Ali ste tražili vjerojatno i sasvim drugih razloga. Apsolutno, stotalno drugih ovaj, finih razloga. Uglavnom, ovaj, desi se vidi, poziv. Vidi, kad imaš, kao... izvini što ti upadam, ali kad imaš rektorku koja je iz svijeta kulture, koja je pozorišna rediteljka i tako dalje, očekuješ da će biti nekog sluha za neku zajedničku akciju. Međutim... Međutim, ovaj, zove sekretarice, kaže, Filipe, kao sastanak sutra, ja rekao, ja, Mirjana, možemo neki drugi dan, možemo neki drugi dan, stvarno, nije lipa tema, zašto? Zato što mi je godišnjica smrti oca i ono, nekako, moram da izađem, ovo mu je nešto bitnije. I ono, kao, izvini, Filipe, molim te, kao, neprijatno, mi je rekao, nema ništa da bude neprijatno, neprijatno, no, sve je okej, okay, ali možemo neki drugi dan, aj, molim te, samo javi koji drugi dan, ono kaže, okej, okay, zove posle 20 minuta, kaže, ne može drugi dan. Brate, mi Jarko zemavaš, brate, je li moguće ovo? Aj, dobro, i oni piče ovaj, kod nje i dobiju informaciju da mi moram da idemo iz prostora. Kao nije bezbjedno, tu svašta radi, zapalit će se nešto. Jedan čik može cijelu zgradu da zapali. To su vam rekli. Da, brate. Dobili smo kao naš zvanično rešenje, to jest ne rešenje, nego što je ono bilo? To je bio prvi sastanak od CIS-a, tražio... a to je drugi, to je drugi sastanak bio. To je prvo objava da mi moramo da idemo, da polako razmišljamo o tome da mi moramo da idemo. I mi zovemo, znači, naše drugare, prijatelje, Skočko nam je tu pomogao, zovu s ambasade, bla, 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 i tu urgira, pretpostavljamo, američka ambasadorka ili britanska, nije ni bitno, tako nešto, zovu se i ajmo sastanak, opet. Drugi sastanak da se nađe kompromis. I mi dolazimo i tu ovaj, dekan arhitekture, dekan građevine, ono, naš 5-6 ljudi i tu kao kako da se objasni da mi moramo da idemo iz toga. Tu su bili svi rukovodioci institucija koji su bili u sklopu zgrade rektorata. Okay. Između ostalog, tu je bio centralni informacioni sistem, ljudi koji su zduženi za univerzitetski internet, imaju svoje posebe, sistem nebitno. I čovjek koji je rukovodio CIS-om je tražio da se mi maknemo upravo zbog zvanično tih potencijalnih čikova koji mogu da zapale cijelu zgradu. Ono. Aha, znači to niste ispunjavali bezbednosne. Ali tu se desi jedna situacija na tom sastanku, kaže, ja ne želim da ulazim u vašu uređivačku politiku, ali u moju zgradu opozicioni lideri. A vi, brate, fuck, šta? Ono, kao, upravo se mišati, nadglašavanje, to nema ni u Džamahiri. Mi ono kao, fuck, kakva džamahirija. Kako je, ono, vrate, znaš ono, kao ja, džamahirija, što više džamahirija, znaš ono, Libija, gdje, kako, ono, kao, ima, kontekst. Ima zelena knjiga Gaddafi. Da, vrate, s Gaddafi, vrate, ono, gdje, kako, kle, tu imaš 22-3 godine, otprilike, ono, vrate, i preko puta tebe, sve, ono, znaš kako izgledalo to, vrate. Rukovodioci, ono, bukvalno strateški, mi postavljeni tu okruženim. Teatar. Ali, ono, nekako smo uspjeli da se izborimo, neko smo okay, ali. Tražili smo novo mjesto, tražili smo financije da možemo da sredimo to novo mjesto, jer svakako ni nama nije odgovarao podrum. Da, bez ono, prozora. Sa kamerama, sa portirima koji su dobri bili, naravno nisu imali problema mi s osobljem, da. Čak naprotiv, ali opet imaš taj moment gdje je sve nekako zategnuto, gdje su sve neke tenzije. Stvarno nije bilo cool, što jeste, nije bilo cool da mi budemo u zgradu rektorata, ali to je taj Zdravko Uskoković jedini koji je napravio tu šemu, ono, imamo prostor i to je bio ad hoc rešenje. Da. I stvarno jeste, neđe nije logično da bude tu uradio, nije sporno, ali razlozi su totalno, ono, nisu te takve karaktere. Još studentski, omladinski radio. Omladinski radio, tu su stvarno odlazili ljudi, ono, mi smo to pravili, naš, ono, druženje i tako dalje, to neđe nije bilo logično da u takvoj zgradi bude to, naravno, ali na taj način, ono, mi smo skupili 30.000 ljudi od drugih, znači ne naših para, nego tuđih para, koji su uložili da se napravi tako nešto. I ajmo posle pola godine efektivnog rada, ajde odavde. I to pazi, radio je proradio zahvaljujući stranim donacijama. Da. Erste Stiftung,
da. Ovaj, aha, iz Beča, da. I naravno prvi grant koji smo dobili fakt za studijsku opremu. Znači da nije bilo tih varijanti, ljudi iz naše države ne bi imali sluha za neki takav projekt. Ne, jasno, što se, da. Znači išli smo kod privrednika, a vi studentski radio, vi možete problem da pravite. Baš ono, da. Sve u strahu, brate, ono, što... To je sve copy-paste, brate, pa to je sve potpuno isto, isto ovde, kapiraš, isto svuda, da. Čini mi se, znaš. Da, isti problem. To. I uglavnom, novi prostor se dodjeljuje, gdje je nekad bio neki kao studentski kulturni centar, u stvari to hodnik. Je bio hodnik pregrađeni, što je bilo ilegalno na kraju krajeva, jer to je jedan od emergency exita bio zgrada. Da. Ali tu je već bio neki kafić, nešto kao kafe, bar, ljudi su morali da se isele i onda su nama dali taj prostor. Znaš kako smo ušli, nervozni, ono kao, gdje ćemo sad? To je zgrada tehničkih fakulteta. Zgrada tehničkih fakulteta je to. Aha. Da. I ono, koji ćemo prostor da otmemo, sad nervozni, ono, znaš mi, ono, a, što je ovo? Što je ovo? Ođi ćemo. A vi stoje, ono, kao grejote, baš ono, žao mi. Ponovo od nule, sve gradi, sve radi, struja, kreći, da. Platforme ove, one, ovo, sad izoluj sobu, napravi ovo. Da, i opet muke, i opet kočen, jer smo mi tamo nastali, da. I onda smo se ugasili na kratko, i onda smo opet isplivali sa novim prostorom koji bi mnogo bolji i mnogo plodniji za svo što smo stvarali. Slobodniji smo bili, slobodniji smo bili, ali opet nije bilo neuslovno. Portira i kartica. Ne, i, ne. Svoj, više svoj u vašem ulazi, duhu, da. Da. To je bilo, bilo to. Je slobodnije, ali nije bilo uslovno, ljeti prevruće, zime prehladno. Znaš što je meni kod radija zapravo najfascinantnija stvar? Naravno, ja, moje najdivnije iskustvo radija je svakako iskustvo sa SKC radija, ono kao kultnog, jel te, undergrounda koji je kod nas bio, ili drugih radiostanica, znaš, 92-ke i nekada davno je to bilo i na Radio Politici, bilo je na milion drugih, mi išli smo gostovali, niko drugih zezali se. Radio je nekako bio zborno mesto. Znaš, nije radio bio samo radio, radio nego tako radio je bio zborno mesto. To je bilo mesto gde smo se mi okupljali, gde smo se družili, gde smo se povezivali, gde smo stvarali blejali, cirkali, sve, ali znaš, i tu su se stvarale ideje. Tu su se stvarali bendovi, tu su se ono, stvarale ljubavi, tu su se... Svašta se tu nešto dešavalo, znaš, i onda si bio emocionalno vezan za fizički prostor, dakle. A onda ta energija koja se kreira u tom našem, da. Šta god daje, kad izađe u etar, ljudi to osete. Znaš, nije nešto što možda prepišeš na papir. Ne. Nije nešto što možda praviš računicu da izračunaš, da nešto da kvantifikuješ, da ga izmeriš, ali se oseti. I bez obzira što šušti. Pa naravno, brate. Bez ono, obzira što šušti. Prodavali smo maglu, ono, šuštajuću maglu, ali izdržalo je ono. Upravo zbog toga što ti kažeš. Pa ja, prodaješ stepen šuštanja, znaš. Što više platiš, manje se čuje. Tako je, i onda mogu da razumem da je premeštaj zapravo iz rektorata ovamo bio, bez obzira na okolnosti kojima se desio, negde kreativno pogurao celu stvar. Ne, apsolutno, jer su mi dobili mnogo više opcija sa tim stvarima. Imali smo mali atrium sa projekcijama, sa ne znam, tu smo svakakve priče imali i emisije, ne znam, mnogo ljudi novih se tu pojavilo, mnogo je lakše druženje bilo i stvaranje taj zajednice u kojoj pričamo. Ti si mogao da dođeš, ne moraš, imaš nikakve veze s radijom, ali naš si drugar, si da imo pričamo, daćeš neku ideju. I tako se razvijala priča 10 godina od prostora do prostora. Znaš, posebno kada ljudi nemaju kulturno bogaćen život, tamo gde žive, i onda jedno bare mesto gde kada izađe, otvori oči, izađe iz kuće, mesto gde može da ode. To je ono, to ti bre spasi život, jebote. U mestu gde nemaš ništa, to ti spasi život. Ti u Podgorici ne možeš da imaš neki koncert veliki, na primjer, jer nemaš tržište za to. Ti sad ne znam koji bend da dovedeš, ti ne možeš da nađeš publiku za to i automatski pucaš. Ti nemaš klub koji radi preko 3 sata. Znači, dobro, do 3 ujutru. To je zakon. Znam, ali to upravo uzrokuje kulturnu ponudu. Pa jeste, ali to je zakon koji je ono prije 15 godina. Ono... Kako Podgorica ima stanovnika? Oko 200.000, 250, kad svi dođu, kad su tu studenti, stranci, sve oko 250.000. Ono, a kad je avgust? Ima nas 16. 16. Nas još 15. 13. Ali inače, ono, mislim, i za Beograd su se zadnjih godina žali ljudi kako više nema toliko velikih koncerata, velikih imena, onda tek Podgorica. Nešto je Beogradu problem. U Beogradu je problem koncerta srednjih veličina. Dakle, mi imamo klubove, rupčage, ne znam, underground, ovo, ono, toga ima, ono, od skvotova, od ne znam čega, od ono, od Kvake 22, preko, ne znam, KC Grada, nije bitno, ima ih, cetinske cele, ovde. To, znači, za koncerte, male koncerte, underground, punk, šta god, DJing, klubovi, znaš, 24, šta god, ima. Za velike koncerte, ono, stadioni, arene, ima.
ali za koncerte srednjih veličina, znaš, za koncerte je ono gde ćeš da prodaš 1000 karata. E, znaš, tu smo u problemu. A to ti je veliki deo zapravo ono, horizontalnog širenja subkulture. Znači, sve što je zapravo ozbiljna subkultura, ovaj, koja je značajna, kulturološki najveći spektar kulturoloških izvođača spada u tu kategoriju. Spada u kategoriju ono, prodaću 700 karata, prodaću 1500 karata. Znači, za te prostore tu smo baš u problemu. Znači, Dom omladine je nešto nudi, znaš, ne znam, oni imaju prostora koji su, nisu idealni, koriste se kao ovo, ono, ali kuburimo generalno s tim prostorima. Hangari ono, se koriste za ove žlike i to. Stvar, je, rave je druga stvar. Ne, da, dobro, taj Rave je, kultura je druga stvar. To je malo zahvalnija. Da, to je malo zahvalnija stvar. A i koncept, biznis model elektronske muzike je mnogo zahvalniji nego kada ga dovodiš bend. Ali opet ste u poslednjih 20 godina imali dosta velikih koncerata. Kažem, imali ste dosta velikih koncerata u poslednjih 20 godina. Mislim, cijeli region je imao priliku da čuje, ne znam, Massive Attack, Tool, ne znam, mnoge druge bendove i zajebanci, ali mi to nemamo. Mi smo zavisili od par festivala koje možda ovako lično ne bi nikad pošao da, ne, da nisu dovodili možda bend ili dva. Da. I onda smo jedino tako imali priliku ljeti po primori. Podgorica je vaza zaobilažena bila s tim. I nismo i naš kako je teško, brate, naš kako je nama teško, no, mi se bavimo isto organizovanjem ovaj događaja, naš kako je teško dovesti artista kod nas. Ono, brate, kako je teško. Mislim, i ovdje isto nije lako, ali u Podgorici, brate. Znači, kako ćeš, ko preletovi, pa... Gdje ti njega dovodiš, ta, kako, što on ima tu, kakav interes, a ne možda mu ponudiš pare veće nego bilo ko, da, ovaj, da. Znači ti se ono, takmičiš sa nekim manjim parama, ono, baš je teško. Da. I treba provati karte onda na kraju. To kako ti traže karte, to je. Znači kultura spiskova je svuda izda. Ili ne kultura spiskova je dovoljno. Kultura kupovanja karata. Da se mi vratimo na ovaj prostor. Ne znam, tu smo bili narednih, koliko pa je 6-7 godina i stvarno priča je napredovala. I dolazi sad do novih studentskih protesta. Mi već nismo bili dio toga, a mi smo kao starija ekipa. Koja to godina? 19. A to je sad, pred COVID-a? Ne, tako je. Ovaj, i počinje dosta ljudi iz radija da bude dio tih protesta. Da se organizuje... Nije nekakav nagovor naš, znači ništa, nemamo nikakav uticaj, nemamo ništa, niti pričamo s tim ljudima. Ono, mi smo baš, ne želimo s tim mlađim ekipama, nikad nismo htjeli da se nešto, nego sve bilo horizontalno, oni imaju svoj dio, naš, nekako, ono... Da ima... Oni nas nisu ni gledali, ni čuli. Nismo ni htjeli nekako oni da grade svoju priču u okviru radija. Ono, Marko zna, mnogo tih ljudi mi nismo ni vidjeli. Nećemo da namećemo autoritet, nećemo nikakav. Da budemo tu kao evo i stariji. Bi se stvarno ono, realno u nekom momentu prirodno nametnula da ste konstantno tu, ljudi bi imali taj osjećaj ono, ako oni su nešto osnovali, moraju prema njima. Ovako, ono, umjesto toga da su oni tu, tu su ljudi njihovi godina koji isto rade svoje emisije, svako svoje i ono, svako se drži. Tako da je to moment bio. I odatle krenulo na proteste i mlađi ljudi kreću u proteste. Ali izvini, to je moment ono kad je istorovni Crnoj Gori Srbiji bio, bilo je kod vas, no, isto milioni su bili, nešto 1 od 95 hiljada, ako nas kod vas 1 od 5 miliona, ako nas 1 od 95 hiljada, odupri se bilo, to je taj period, istovremeno nešto slično. I uglavnom ovaj, tu se dešavaju opet situacije lude. Dosta ljudi koristi radio kao punkt, mi smo im dozvolili bili da snimaju propagandne materijale, što god hoćete, izvolite ono. I naravno, na studente misliš? Šta? Na studente. Jeste, na ljudi koji su bili dio radije. Oni su imali posebnu ekipu koja je bila dio tih protesta, ali kako su se zvali, studentska inicijativa ili nešto tako. Nisi, sigurno, sjećam se. Nije ni bit. I uglavnom, pročuje se za to jeli, kod ljudi koji se bave da osluškuju malo bolje stvari. I tu stižu nova upozorenja, novi pozivi. To će on bolje dočavati. Da, stižu pozivi, brate, ono kao, e, Ćofi, ovaj... Čujemo nešto da upadate ove proteste. Dobijamo otvorene pozive od Agencije za nacionalnu bezbjednost. Aha. Direktno svrh, sada ne pominjamo, nije ni bitno, jer ne, ovo sad pričamo i baš smo govorili, ovo ćemo sad da pričamo nikad više, niđe, jer ne, nije poenta sad, pala je vlast i mi smo sad hrabri, znaš, nismo, baš nema poente, ovo je samo poenta kako je tekla sva ta priča, niti smo mi htjeli da se fajtamo sa njima, niti ništa, nego samo kako je to teklo i kakvi su pritisci bili. I ovaj, stiže meni poziv, zašto? Zato što ja sa drugarom koji je krenuo, taj protest prijavio kao da je on organizator, i ono, dobar drugar, baš svira u bendu jednom, Jovan,
I ovaj, Oco Gajević, pozdrav za njega. I Arko i Oco, a, znam ko je skresen. Jedan drugar, ime mu počne na J, završio se na O. Da, da, vrate. I Oco je baš, baš vrat. I uglavnom, ono, znam sve oko njega, te ljude, ja moram i znam što se nama dešavalo sa svim. I Arko i Oco, ajde se vidimo i da ga, ono, da mu rečem, brate, baš ono, zipa, ovi ljudi oko tebe su baš... Iz iskustva našeg. Ne sviđuju nam se uopšte, ono, ne namjeru da mi nešto tu sabotiramo proteste, nego baš mislim da je loše. Znaš u kom će smjeru da ide, da tu ide lična promocija, da se tu poenta stavlja ne ni drugi, nego treći, četvrti plan. Da, a on iskreno ulazi u to. Ja rekao, ajde, Oco, šedemo i, brate, mi snimimo da su oko nas nekakvi ljudi tu koji nas prate, brate, i ono, kao vidiš ovako, ono što tu... Fizički prate vas. Prate, fizički, brate, ono, kao, ja rekao, tripujem li ja ovo, brate, ono što mu se radi. I ja, brate, ništa, ja dolazim kući tada s curom, ja govorim, brate, baš mi je neprijatno bilo. Baš mislim da jesu, nema što da mislim, je znam, vidio sam da jesu, ono, nisam to kao, ono, jel? I, brate, zaspeo mi, ja se probudim i ujutro mi stiže poziv, 8:30, ćofi, što ima, ovaj, čujemo da upada Radio Kršu protest. I ja rekao, brate, ka šta pada, što pričaš to? A ko te zove? A, drugar jedan, ovaj, nije ni bitno, aha, familija i tako dalje, koja ima vrh službe. A, okej. Okay. Ovaj, familija i tako dalje. I uglavnom, ovaj, samo da znaš da ono, takva ima, ja rekao, brate, slobodno reci, nemamo nikakve veze s tim, ne zato što se mi plašimo, nego zato što nećemo, razumiješ, znači nema pojente, ne želimo da upadamo u te priče, baš nemamo, ono, ne želimo. Dobro, ja samo da znaš, ono, kao prave se žurke i to, organizujete žurke, ono, Jarku, pa dobro, i što? Ovaj, pa kao, znaš, tu može nešto da bude problema, brate, slobodno ti kaži, ja mogu da dođem, da šedemo mi sa tim čovjekom i da ispričamo, ovaj, neće nas niko odgovoriti da ćemo mi nešto promijeniti mišljenje, nego ono, prosto nećemo da radimo to. I okej, okay, i ja zovem i Oca, govorim i Oca, brate, evo su nas pratili, ono, kao što ti reka, i stiže meni opet poziv posle 2 sata, može li ti se vjerovati? Brate, Jarko, vidi ovo, što je ovo, brate? Dobijali smo lične pozive kao Đovole, ta osoba ima i prezime, ta osoba ima i prezime, čujemo da prave frke. Da. Ono, brate, ne razumijem, su li to neki ljudi koje ja kontrolišem ili što, ali neko su to ljudi sa svojim mišljenjem, ono, da. Brate, utičemo na ljude. I onda, opet stiže s univerziteta poziv posle par dana. Eđe, evo mi je onaj papir što ste potpisali s univerzitetom za ovaj prostor. Jarko, vidi ovo, brate, što rade. Opet, rekao, opet će da nas izbače iz prostora. Jarko, dobro, izvojemo jednog našeg drugara s kojim nismo bili dobri kao i u toku protesta, ali postanemo najbolji. Ivica Todorović, the brat, ovaj, koji nam je stvarno ono, pomogao vrhunski. On je na univerzitetu bio jako cijenjen. I imao je, ono, njemu su isto također vjerovali i on, ja mu kažem, brate, Ivice, ono, kao, nemamo nikakvu namjeru i on vjeruje, zna našu priču i tako dalje. I on kaže, ajde, popričat ću svojim iz vrha, bla, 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 i oni iskuliraju i što se dešava uporedo? Uglavnom, javlja se prijatelj radija, ovaj, koji nam kaže, hoće neki ljudi da razgovaraju s vama, mislim da mogu da vam pomognu. Kao, kako, što, samo vi se javite, ono, mail. U pitanju je jedna organizacija ovaj, koja je pri Evropskoj uniji, nije zvanična Evropska unija. Osnovali su je vlade zemalja Evropske tako unije. Tako je, European Endowment for Democracy. Kao javite im se, pomoći će vam sigurno, pomažu takve priče kao što ste vi. Mi napisali mail, ostvarili prvu konekciju, napisali cijeli projekat koji je bio na neki 100 i nešto hiljada, da bi nam samo rekli sve ok, svoje prihvaće. Full amount. I ono, ali nam rekli ono kao, budite vi malo, nabuđite vi to, kao, pa će vam oni katovati troškovi, kao to će biti manje. I mi ono, brate, skromni, baš, znači ništa baš buđenje. Najskromnije ikad. I oni, ja prvo full amount, i mi, brate, od gašenja dešava do opet sad, nekog momenta. Ali baš smo htjeli da ga ugasimo, posebno iz spega ovoga i plus nemamo dobar signal i opet ne. Šušti sve, signal. Brate, dalje, sve vreme ono, šušti signal. Brate, baš ono, sve nervoza. A dajemo par iz džepa, ono, znaš, baš dajemo par iz džepa. Radimo i radimo za radi. U stopu budžeta je naravno bio i prostor i mi već tražimo novi prostor. I sad će Alupticu njemu da prebačimo. Pa traže neki stan. Što je, da, bro. Ovaj, čekaj, znači izašli ste onda iz tog drugog prostora? Još nisi, nismo, ali ono pripremili. Ali se razmišljamo. Znači, mi smo dobili kintu da bi se makli, da bi bili nezavisni od univerziteta, jer znaju priču i tako dalje, čuli su, objasnili smo im što se dešava, kakve pritiske dobijamo. I ovaj, sad on dobija poziv. I ja dobijam, i kao mi gledamo trosobne stanove, i odjedan put zove me ovaj, naš drugar, Johnny Dobričanin, Nikola, i kaže, Filipe, ajde, dolazi brzo, Jarko. Ajde, brzo da dođem, ajde, izlazim. I on kaže, brate, što treba se desiti da se preseli radio? Znači, 3 dana, brate. I Jarko, šta da se preseli radio? Gdje, što pričaš to? Veli, brate, imamo strašan prostor. Jedan, mislim da to ne možemo da napravimo bez krša, nikako.
ono kao Krš ima, znaš, sve već ima imidž neki, pravimo događaj, imamo neki, imamo neku zajednicu koja nas prati i tako dalje, sve što god organizujemo, vazda nam je bilo puno, znaš, ima neki taj ovaj pedigre i Jarko, dobro, što kako? Ribnica, brate. Ja, kakva ribnica? Imao sam tamo polumatursko, malu maturu. Jedino je po tome je bilo poznato nama, našoj generaciji. E, sada se vraćamo na priču koju smo počeli onda. Dakle, šta je ribnica? Brate, i mi tamo kao šta, kakva ribnica, ajmo idemo do tamo. I mi tamo kako što, brate, fa, kako je dobro. Ludilo. Kako ovo, kako misliš, pa ajmo da upanemo ovo, no, i vi ćete da budete dio toga. To jest, pominje mene, Jarko, dobro, ajde, kako ćemo to, ti i Đole, bla, bla, bla. I, brate moj, ono, kao, šta, kako, kreće priča. I mi upadamo, a, pravi se prostor i dešava se korona. Bukvalno, pokrenuli sve. Sred renoviranje svega. Znači, naš kakav hajp, brat, naš kakav hajp, brat. Krećemo, sve napravili žurku, 1600 prodati karata, znači, Fotergate showcase, doveli ljudi, sve ludilo, znači, ono, uzeli ovaj sportski centar univerzitetski, znači, doveli 1600 karata prodati, brate, ono, to je pod kao u Beograd, 10.000 karata. Znači, što je to, brate, to je ludilo bilo. I prelazimo u Ribnicu i sve ludilo i korona kreće, kreću i honorari. Mi smo dobili taj grant na 2 godine, kao i honorari 2 godine, da se to digne u kapaciteti na veći nivo i da bude samodrživ. To je fora, kod toga je i ideja. On je kao jednom kao sponzorišao tako nešto. Bili. Ovo je bio grant za jednu, Jednom kao daju grant za sve, za projekte koje niko nikad nije podržao. Taj fora. Kao specijalne, kao nešto specijalne projekte u Evropi, istočnoj Evropi i sjever Afrike. I počinje korona i kako ide korona, sve policijski čas, ne može da se radi ništa, idu honorari, niko ništa ne radi. Nije samo ni to, nego su imali problem, ti treba da poručiš novu opremu, sve je stalo. To isto, bravo. Ti treba da poručiš novu izolaciju, sve je stalo. Ti treba sve da sređuješ, a sve je stalo, ne možeš ništa. Ono, mi smo imali dozvolu kao medijski radnici da možemo da se krećemo i ti sad pođeš do radije, uveče se vraćaš kući, vidiš ljudi koji bukvalno žbunje ovako vire, ima li koga da ih snimi ili nema, i ono kad vide da je čisto istrče do drugog žbuna, takva je situacija kod nas je bilo vrlo slično. Jebote, čoveče, ti lockdowni kao u prošlom životu. Da, jel da, kad smo sanjali. Ma da vidi, nama je stvarno, mi nismo osjetili taj moment. Nama je predobro, mi smo pisali dozvole jedni drugima, ono, ka... Jer pazi, ti treba da gostuješ kod nas, evo ti dozvola. I tako smo funkcionisali. Mi imamo u svakom trenutku 40-50 volontera. E. Moraju da dođu da odrade jutarnji program, moraš da im pišeš dozvolu za kretanje. Ali se nije diglo to na nivo koje je trebalo da se digne. Ono. Dobili smo kintu i to ništa nije moglo odmah i kako je trebalo da bude, da bi se kapaciteti digli na neki level koji treba da bude. Tek poslije nekih 9 mjeseci otprilike sve ono, prodisalo. A plus počela Ribnica i ono kao znaš veliki prostor i kao samo jedno za 100, može dvoje za 100, ne može bez ništa, muzike, ne smiješ da plešeš, ne smiješ da se digneš i to. Bez muzike, bez ičega. Pa smo ptičice puštali preko... I ptičice smo puštali, vrate. Nema muzike, puštamo ptičice. Naravno su puštali. Čuješ samo cvrku. Cvrku ptica, vrate. Ali uglavnom Ribnica je stvarno jedno kultno mjesto Podgoričko. E, to sam htio, znači da je kao kulturološki kontekst malo Ribnice. Izgrađene kao... Jer Ribnica imprezivno izgleda za ljudi koji ne znaju o čemu. Arhitektonski. I prvo bitno je, Đoli ti mi ispravi, izgrađena kao restoran socijalistički. I onda je vremeno mijenjala koncepte, svašta nešto se radilo, do neće 2000-ih kad je ugašena i od kad nije bilo ništa. Došlo je do momenta svadbe, polumature i takve stvari. To je mala matura, ono, polumatur. I nakon toga ja se to ugasilo i to je postala jedna rupčaga puna zaraze, što bi rekao, jel, ovaj, ođe pacovi, narkomani i slične stvari. Ovaj, baš čova. I dešava se sve ovo. Najveća bašta grada. Bukvalno su se redovi nekad pravili da ljudi dođu da posjete. Ono, roditelji su nama tamo ono, išli i vodili su nas ono, kao djecu, ali su oni tamo izlazili. Ono, tamo su dešavali koncerti. I ti u Podgorici si imao u socijalističkom to odijelu, ono, imao si 5 mjesta, ono, kao hotel Podgorica, hotel Crna Gora, dom je na Ribnice i kao, to je to bilo, ono, tu si izlazi i to je to. Znaš, ono, i oni su se dilili na takve te, ovaj, na ta mjesta. I to je bilo baš, ono, moćno tada. Ali Ribnica je meni fascinantna zato što ona ima, kad uđeš, dakle, ima ogroman prostor, tu aulu, jednu veliku, s te strane gde vam je radio, foje, tu leve strane, pa se onda spuštaš dole, pa onda ima ogroman unutrašnji prostor.
ovaj, sa, sa tim Kamino, šankom, sa centralnim nam, šankom centralni, i sve. Koji smo napravili. E. On, isto, on je bio prije. A nije bio prije. Ne, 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 napravio se, da, da, da. Onda odatle... Kamin sala za koncert. Se opet desno spuštaš još ni Stefanica, kada je ogroman koncertni yes, prostor, yes. Pa onda odatle izlaziš na ogroman balkon, na kojem može vazno 1000 ljudi da stane, yes, yes, yes. A onda odatle se popinješ Stefanica na još jedan balkon, ovamo yes, levo. Bolesto, bolesto, znaš, mislim, bolesto, to je, bolesto. A pritom je sve, sve to sa pogledom na reku. Dakle, da, bukvalno je iznad reke, ribno se, i na balkonu kad sediš gledaš na reku. Tako da, hoću kažemo, ne znam, turistički, ugostiteljski potencijal takvog prostora da je u Beogradu, to bi se klali za taj lokal. Znači, to bi bilo, ono, mrtvi bi padali, ko će te lokal dobiti, bukvalno. I slušaj, što je još Lutrip? Self-service. Samousluženje je u Podgorici koncept koji je relativno nepoznat. Nepoznat. Crnogorci da idu, da uzmu tacnu i da donesu pić. Zajebavaš. Znaš kako to nema logike, niđe nema logike. Mi smo čak bili to, ali Johnny to baš gurao. I, i u stvari je to spalo baš... Pogodak. Ne samo pogodak, nego jedan bitan faktor Ribnice, jer se sve dešava, ljudi se na tokom prostoru, znaš, ono kao... Kreću, moraš, kreću, čekaju, uzimaju priču i komuniciraju i tako dalje. I ono, self-service je jedna od socioloških baš bitnijih stvari. Zapravo se tu dešava kretanje... Tako zvani mingling. Mingling, mingling, nužnosti, da, zbog nužnosti, da. Da, vrlo znači. I onda vam je taj prostor zapravo omogućio... Sad, da izađemo iz okvira radija potpuno. Potpuno, da, to da, sam teo da kažem. Znači, da, to je zato što vi onda sad imate tamo, šta se imate sad tamo? I kako vam to živi? Kako vam to, kako vam, kako vam Ribnica opstaje? Ok, ajde, mogu da zamislim u ovom periodu. Znaš kako? Znaš kako, ovo, dobro, januar, februar je vas da pakao ono suđe, zato što je, ono, nova vrijeme, godina, je. Nova godina i svi potrošaju pare i čekaju prvi februar. Mi tebi recimo ona velika bašta nije upotrebljiva do proljeća uopšte, zbog lošeg vremena, zbog hladnoće, zbog kiša, zbog svega. Dobro, hvala Bogu klimatskim promjenama, malo ranije dolazi proljeće sad, pa spašava. Ali, ali opet, ono, stanari su preko puta i tu imamo problema baš dosta. U suštini Ribnica je fuzija 5-6 ljudi iz totalno različitih branši. Stari, mi smo zapravo najmlađi dio priče, tu su naši drugari, partneri i, i to je bukvalno generacijski ono od 50, 40, 30, 20 godina, znaš, i onda sve generacije tu dolaze i to je još jedno blago zapravo toga koncepta Ribnice, ono, što dolaze sve generacije, možda vidiš stare ljude, možda vidiš klince i ono, Podgorice, neko se s nekim ne voli, ono, ne mora, možeš samo da odeš desno, znaš, to su te stvari, ono, koje je Ribnica zapravo... I plus, ono, širok program koji nudi. Ti da. Isto u noć imaš dva stage, možeš da slušaš neki band, možeš da slušaš nekog DJ-a, na primjer, ono, što isto za Podgoricu bio jako čudan koncept, ono. Ne čudan, znači, nego nikad nije postojao, da. Da, pa, zvare, nikad nije postojao, zapravo. To, i onda zapravo ona prvobitna ideja koju ste imali sa početka razgovora negde, dakle da se utiče na kulturni život u mestu iz kojeg si, koje je počeo inicijalno sa radijom, se ostvaruje na neki način, da kažem, u svom punom potencijalu. Sad, pun potencijal tek treba da dosegne, jer ono, COVID vas je prilično osakatio 2 godine, koliko je 3 godine. Poslednja žurka koja je organizovana bila, baš ono, šire je bila Podgorica. Što je on rekao, Watergate Showcase. Da. I tu je bio neki vrhunac koji se desio i koji je ono bio nevjerovatan, čak i za sve te DJ-eve koji su puštali, njima je to poslednja žurka bila dok se nije završila pandemija. Šutradan je bio kod nas prvi slučaj korone. Dva dana. Znaš kako ludilo, to smo pratili, ono, stigao u Srbiji slučaj, stigao u Hrvatsku i ono, taj slon dolazi, neđe kod nas, čekamo ga samo da se pojavi, a mi samo čekamo, ćemo da puknemo masu para ili ćemo to da izdržimo nekako. I na kraju uspijemo. Bukvalno imaš moment od tog vrhunca scene, totalni pregušivač se stavlja na sve to i sve umire narednih oko godinu, dvije. I dolazi umeđu vremenu do smjene generacije isto, ne znam, internet kultura je svoje odradila također, jeli tokom pandemije i mi upadamo sad u situaciju gdje se totalni restart dešava i moramo sve iz početka da gradimo. I novo, treći put. I novo, brate, i treći put, ali sve novo, nova generacija. Ma su ljudi više ne izlazi u grad, brate. To znaš i ođima, ono, ta korona se desila isto. Isto je uticala na dosta tih ljudi starijih koji su samo prestali više da izlaze. Ono, znaš, ne, napravilo se djeca, desili se neki update, odvikli se i... Ono, baš i te, sve to što smo se mi zalagali, to je... Svi mi koji smo bili na ivici da odustanemo, da. Korona nas je malo poterala. Jeste, da odustanemo. Ajde, bacite malo ranije u penziju. Ali recimo, isto beneficirani tako... Beneficirani radnici. Tako, isto recimo, tokom korone dobili smo jednu baš ovako finu nagradu regionalnu.
od, kako se zvaša ekipa? Ambasador, da je ekipa za doprinos elektronskoj muzičkoj sceni. Najbolji radio kao tako u regionu. Najbolji mediji. Najbolji mediji, tako je. Najbolji mediji, tamo smo. I to je baš dobra fora jer su na ploče radili. Tako da smo išli do Opatije, u sred korone, bukvalno je password bio idemo za Hrvatsku, niko nam i ni gledao papire, dođeš na granični prelaz, gdje će ti idemo do Hrvatske, e, važ. Nikakav papir, ništa ono, toliko je neozbiljno bilo. I tamo nam je Marina Perazić, naša drugarica, dala sticajem okolnosti ovaj nagradu i to je bilo baš fino i emotivno. Kad govorimo o tim smenama generacija, ti si sad ta nova generacija. Da. Koje ste godište? 2000-to. 2000. Izvini, jesi li najmlađi? Jesi najmlađi. A, brate. Apsolutno najmlađi. To je pričao, pominjao, brate, najmlađi. Jer sam vas gledao ono koji, mislim, ne bi mi palo na pamet, ali gledam u nedavnu epizodu što ste radili sa ovom djevojkom što je radila za muziku. Katarina Jerotić. Ka, mislim, prvo emisija vrhunska. A onda slušam i kao ona 9-8 najmlađa. 9-8. 2 godine. Čestitam. Moraš neki pehar da ti spremi. Tokom ovih, ne znam, tokom prvih 8 godina stvarno sam se mučio da nađemo nekoga ko može da preuzme to i da se obhodi prema tome na neki ozbiljan način, odgovoran način. I on se konačno pojavio, ono koji je bio momak koji je tu bio za sve. Krajno je kroz Jutarnji koji opet neđe filter za dalje akcije u sklopu radije. I on je stvarno imao strast i voli sve vezano za radio i predano je radio emisije, kvalitetno je radio emisije. Prosto smo vidjeli momka koji može da naslijedi cijelu ovu priču. Ne. U stvari, da makne muku uz nas. Znači, da makne muku uz nas. Piči mačko. Tako da, u suštini... Ja sam baš za vrijeme korone krenuo, u stvari. Ja sam 2020. se uključio. I to se skroz random desilo i ono slučajno, ja probitno nešto nisam ni htio da se uključim, ljudi su me zvali da budem speaker, par ljudi koji su uključilo, koje sam ovako upoznao sa fakulteta i ko ajde da probaš i ja dođem na Jutarnji i tad me tadašnja urednica Jutarnjeg Jelena Kavarić uzme pod svoje krilo i ja malo po malo ono radim i svidi mi se ono kao skapiran da me u stvari baš vozi radio prvo, a drugo i muzika i sve, ja sam bio taj tip i ono ko ajde da krenem emisije, pa upoznam njih dvojicu na momentu i uvijek si možda ima svoju emisiju. Kao ono, pored Jutarnjeg gdje imam nešto svoje da radim, ja sam tad svakakve gluposti predlagao. Ono koje bilo je da pičujem njima koje je mogu li ovo, tad sam predlagao emisiju o pivu, koliko sam pivo pravio nešto tako, sve. I oni su mi za sve odbijali, kao, pa ne znam, nema baš to dovoljno. I ja sam mislio, ima momci mrze, sigurno mislim, debil sam i nema, neću ja ništa. Ono. I taman odustanem ništa da pičujem u tom trenutku i zovnem, mislim da si mi ti izvađao, ali? I koje dolazi Zoster da rade koncert u Ribnici, nije tu mir da radi intervju sa njima, pošto je on inače radio uglavnom sa muzičarima intervjue, i ajde, bili odradio to, ono, znam da slušaš i sve, i ko ajde, ja odradim s njim jedan intervju i probitno je trebalo kod Mirde u emisiju, i to nešto, ko ajde, ne znam, hoćemo li kod njega, nećemo li ovo, ono, i ko ajde, napravim kao svoju emisiju, da bude i dobijen termin, i krenem s emisijom, i to krenemo da združimo, i korak po korak, ono, više uključivanje na radiju, i meni je to top, ali, jer ja sam nešto vas da ima taj, ono, moment kao da, htio sam da budem dio, vas da se ono ima potrebu da budem dio određene zajednice, da ima s nekim, ono, da sam tu, i s njima dvicom mi se to, ono, i opšteno sa ekipom ostalom sa radiju, i počnemo kroz Jutarnji, pa emisija, i onda i u onom trenutku Jelena, dobila neke druge ponude, morala da ode sa radija i desi se da ja preuzmem prvo Jutarnji pa onda i čitav radio i evo sad mislim, ja sad 2 godine da volio bi da spomenem mošenog momka koji je vitalan dio radija, to je Buće, pozdrav za Buću. Da, Buće Stefan Platović, aka Buli, aka naš... Buće. Naš... Buće, Buće sam tući. Buši za duši, dobro. On je naš muzički urednik i tu je praktično start. I on je zapravo čovjek koji je napravio i taj muzički imidž koji je baš premoćen, ono, baš uradio veliki posao za imidž. Pokupilo se isto, stvarno, nekako, imali smo sreću sa dosta stvari i mi, ne znam. A kako Krš radio zapravo za tvoju generaciju, iz ugla tvoje generacije, tebe izgleda? Zapravo, znaš, pošto oni kada su kretali, jebi ga, šta ste imao, 10 godina, 11, bukvalno 11-12. 11-12 godina kad su oni počinjali, razumiješ? Tako da nisi mogao da pokupiš tu priču u startu, ali u nekom trenutku si je pokupio sigurno. Pa to, ono, kraj srednje, polako počeo sam da čujem za to fakultet, ali nekako ne znam, ja sam imao neku distancu od toga, ne znam zašto, ali ono, ko vremeno, znaš kako, ono, ko već kroz fakultet krećeš, ideš na mjesta, tad prije Ribnice koja su bila druga, ono, izlaziš, čuješ kako se ulaziš u muziku i ono, krši tu. Kao, znaš, ono postoji. I onda sam razmišljao, ali opet, ono, mislim, strah je da nekako bilo mene zbog zauključivanja, ali kao, ono, znao si za
imidž za brend. Meni su prve žurke bile one u Kolektoru, TF Schwarz i to isto što je Krš produkcija organizovala i sve. Tako da ono, tu su, okolo su mi bili, ono, kao znao sam za njih. Ali onda je taj moment kako, ono, sad kad sam ja došao, kako još više da se uključe i moje generacije i to sve. I onda ono ko se nalaziš, sad društvene mreže su ono velike, Krši tu ono s društvenim kao gore dolje bio dugo vremena i to sad kao vraćajemo i sve. I onda smo pokrenuli da pravimo koncepte. To je meni bilo vrhunski moment za prošle godine smo to najbolje provalili za 9 godina radije. Ne. I kao što ćemo da radimo za 9 godina, sjedimo i dogovaramo se nas nekoliko, i ajmo možda kao dobro žurke će biti sigurno Krš produkcija ovo ono i onda nam padne na pamet konce 9 puta 99. Kao okay. 9. rođendan 99 MHz, 9 dana, 99 sati muzike. I zovnemo ti zajednicu. 99 sati muzike uživo. zovnemo ti fore kao ajde da napravimo nešto sa zajednicom. Yeah. I iscimamo sve organizacije, ljude, emisije bivše i sve kao ajde pošaljite nas svi po sat vremena muzike, ono koju ste izabrali i napravimo festivalski line-up. Ono ko čita, imaš 9 dana svaki dan muziku, ono sat vremena koju je bira neko lično. Što je ono top moment svakome, nama više programa, njima da se ono da odrade nešto svoje, da daju svoj pečat i to prođe bomba, ono ljudi su oduševljeni, to se radi žurke i sve i provalimo, brate, ono ko to i mislim to je samo nastavak svega što su i oni prije radili, nego ja u tom trenutku provaljujem. Koliko je to ono involviranje zajednice prebitan moment za sve što radiš. Tako da to je sad, evo sad krećemo i sa 10. godinom, 10. rođendan je dosta brzo. Sad punimo punih deset je već u toku. Mislim, mi smo, ono, nažalost, jeli, kako smo bili neiskusni, kako smo bili haotični, mi smo griješili dosta. Dosta smo se griješili prema nekim ljudima, ali ništa namjerno, nego prosto cijelo haosa, nekoga neke zaboraviš, ne zna, dešavalo se dosta stvari. Bili smo lijeni, brate, mislim, i dosta gluposti pričamo, bili smo mi dosta lijeni, brate, ozbiljno. Ono, mogli smo masu više, stvarno, ali lijenost nije samo od sebe, zato što stvarno smo kroz muke prolazili, ono, kao, i onda, više, ti je teško, ono, brate. Nemaš alana više. Nemaš više, ono, počinjamo da radimo, ko će da radi? Ne! I ono, imamo to ko zadnji reče, ne, on treba da radi. To nam sad funkcioniše, zato što smo ono postali, ono... Ne, ali vidi, ti upadaš u neke druge problematike. Ako ti radiš konstantno na pribavljanju nekih sredstava, ti ne možeš da sad se posvetiš fuli programu. Ako ti se non stop penješ da šuštanje smanjuješ po određenim objektima koji jeste, su... Jeste, brete, sredili to šuštanje? Jesmo većinski. Mada, tu ima jedan... A znaš i koliko smo se popeli, brate? Naš je nam je antena. Antena mi je na brdo u kuće, na Sinicu. Iznad Podgorice. Iznad Podgorice. Ti da dođeš do toga predajnike, treba da prođeš kroz jedan makadam koji ne može da, sa svoj... Ono, ne može moj auto koje je niže... Ono, ne mogu da prođem, ono, njegovo je malo više, pa ono, kao možda može, a mi, brate, smo izašli tamo preko 100 puta, ono, gore. Znaš, ti kako je to izgledalo, ti namješta crkne antena, pa opet, pa... A opet nisi iz te priče stručno, ono, razumiješ? Dobro, da... struje nije pukla kao da. Dešavalo se. Dešavalo se. Struje nam isto. Zmije, ono. Ne, i onda se ne posvetiš toliko o drugim stvarima koje su isto prebitno, nego samo trudiš se da održavaš radio da diše. I onda kad treba ono, korak dalje da se napravi, ti imaš posao, obaveze, moraš da zaradiš i onda jebi ga, brate, da ako se neko pojavi. Da. Jedna od važnih životnih lekcija kada počneš da radiš bilo koji posao, ako želiš da traje dugo, moraš da naučiš podelu rada, ono, da. Što pre, znači, jedna osoba radi jednu stvar, brate. Yes. Ćao. A to nas masakrira. Zapravo nam je to najveći problem, da. A kako ćeš ti da podijeliš posao, brate, kad ono, nema niko nikakvu odgovornost, nema niko nikakvu kintu, znaš, znači, nema ono, svako umije sve otprilike da uradi, da, sve po znacima navoda, i onda svako uliće, svako mi, u stvari svako izbjegava. Ono, ali mislim, tu je bitan ovaj moment uključivanje još mladih, ono, kao čak i meni je sad prepoznat da ima mlađi od mene, jer ne može, prvo od njih dvica se ne može očekivati da oni, evo sad, posle 8 godina od osnivanja radi kad je tad bilo, da oni dalje znaju ljude, ono, moje generacije ili mlađi od mene, koje bi doveli za emisiju, koji imaju ponudili prostor, sve to. Ne samo to, nego i trendove. I trendove, naravno. I onda sam ja, ono, imao, ajde sad da vidim, ono, ko je tu mi cool, ko ima neki svoj koncept, neki svoj hobi, ono što god, da pružiš prostor. Ali već sad i meni, ono, ko, već su tu, ono, i mlađi ljudi, već imam sve više da nađem još mlađih koji će da ove mlađe od mene ono privuku, jer moraš konstantno da radiš regeneraciju programa, ljudi i svega, i ono, to je sad proces. To je meni zanimljivo bilo, razgovarao sam sa prijateljicom koja je bila menadžerka u nekom brendu sportske opreme, znaš. I onda mi je rekla kako postoje kao kultne neke patike,
koje su među klincima totalno, ne da ih ne zanimaju, znači ne samo što ih ne zanimaju, nego ih i povezuju sa roditeljima, aha, sa matorcima, znaš. Oh, fuck, da. I onda mi ona tada pričala kako zapravo imaju ceo jedan deo budžeta gde upumpavaju lovu da taj brand bude prisutan kod mladih, jer onog trenutka kada, jer onog trenutka kada mladi prestanu da primećuju tvoj brand, kada tvoja generacija ostari, neće doći nova koja će da ih zameni i puko si. Znaš, i onda zapravo postoji cijel jedan deo investiranja u buduću publiku. I onda kasnije kad sam razmišljao, ovaj, kada je kultura u pitanju, znaš, u onom najširem mogućem značenju, to mi je isto neko rekao, kaže, mi kao gađamo da budemo prisutni kod tih klinaca, iako to klince ne zanima. Ali sutra, kada oni porastu i, do, i probude se u njima ti kulturni apetiti za nešto šire i budu htjeli kao, aha, gde ovo mogu da pronađem, znaće ime toga što ti radiš, tvoj brend, i onda će tamo, tu će, to će da im bude adresa na koju će prvo da kucaju, znaš. I ti zapravo investiraš u nešto će ti se kasnije, mnogo, mnogo, mnogo kasnije tek vratiti, jer moraš da, tako nešto moraš da imaš viziju. Pa. To je nešto moraš da vidiš, jer nije fizički opipljivo. Znaš, i pod velikim je znakom pitanja. Da, da, da. I onda me njegova priča zapravo podsjeća na to. Da. Znaš kao, znači, on odrasta, odrasta i Krš je nekako prisutno. Onda čujem za žurke, pa pođe to na to, pa onda poslije toga radi, ono, korak po korak. Zapravo, Krš je sve vrijeme bio tu, samo si ti ka njemu dolazi. Da, da, da. Da, da, da. Nije dolazi on tebi, nego ti njemu je. Mi, da, da, da. Mi konstantno spominjamo muziku i žurke, ali tu su mnogo šira je teme od toga kojima se mi bavimo generalno, razumiješ? Nekako je ovo prvom planu, jer to ne meneđe najdrža je bilo. Ali evo, sad imamo dosta nekih emisija koje se bave sa dosta ozbiljnim temama. Maće može kao urednik da, da objasni našu trenutnu šemu koju imamo na dnevnom nivou, generalno na sedmičnom nivou, ali imamo dosta ozbiljnih emisija, dosta edukativnih emisija i emisije koje se bave dosta nekim teškim temama koje bi svi trebali da čuju. E... pogotovo aktuelni momenti, ne znam, tako dalje. Evo, to ti je ovaj, veliki problem, znaš, zato što nekako se... barem u medijskom pejzažu ono, stvar značajno promenila. I ljudi, znaš, taj život koji je orijentisan oko posla, ovaj, a ne oko kvaliteta života, ovaj, i sada ima svoje posljedice. Znaš, jer da smo napravili društvo koje je fokusirano oko, na čoveka, onda bismo imali drugačiji život. Da. Ali pošto imamo života i društva koje su fokusirane oko posla, ljudi, sa, ljudi dođu kući sa šljake i vrate posljednja stvar koju žele. Da. Poslednja stvar koju žele. Još nešto, dorani, još nešto ozbiljno da slušaju. Znači, to sam čitao sam neki sjajan tekst koji govori zapravo o krizi u medijima, koji je globalna kriza. Znači, nema veze s time da li, da li, je, da li je mala zemlja, siromašna zemlja ili velika kriza u medijima, i kaže da sada sve više i više medija se oslanja na pretplatničke modele, odnosno na, na samog konzumenta, na samog potrošača, na samog gledaoca, slušaoca, šta god. Ali, recimo, za vesti, to je, to je problem koji imaju ono, New York Times, Washington Post, ne znam, Guardian, što je god, nije, svi imaju. Prosječan njihov pretplatnik, a, sada a, vesti spadaju u kategoriju zajedno sa zabavom, sa svime. I onda kad on gleda da će da plati, ne znam, pretplatu na neki od tih novina ili na Netflix, na Disney, to je, to se vaga, vaga se sa dva. Vesti spadaju u tu kategoriju. Njima više nisu konkurencije druge vesti, nego ono, zabava. Da, da, da. I zapravo svima nama je najveća konkurencija u suštini zabava. Zabava, znaš, kao ti kad radiš nešto dobro i nešto ozbiljno i nešto kritički i nešto ovako i nešto onako, ti se tu zapravo mučiš sa dobijanjem publike. Pa jest, treba, naravno, mislim, ne samo to, nego i generalno koncept društvenih medija koji je pažnju skratio čovjeku drastično. Mm. Treba održati pažnju. Mare, ja ću otizmem u rakiju, brate, nekako, baš nervira. Baš me nervira, brat. Oćeš Jack Daniels? Da, da. O, Mar, evo. E, aj, gledam odavno. Da mu joj stavimo za posle emisije. Da. Ne, generalno, stvarno je teško držati pažnju slušalcima, ali nekako, opet kažem, ne zavisi niko finansijski od toga, a danas je brig. Mi ćemo da pravimo ono što mislimo da je dobro, ti možeš da slušaš, ne moraš, to je na tebi. Jeste, jeste. Mi trudimo se da budemo društveno odgovorni iz tog ugla, kome se ne sviđa, što ćemo sad tu. I palili smo se ono, ona, ima ona BBC-eva doktrina, valjda, ono, ono što smo pominjali. Šta bre, šta bre? BBC, ona, to što si ti pominjao isto, ono, kao ne želiš da puštaš nešto što narod hoće, nego ono
što misliš da treba. A, to je da, ima ono što ljudi hoće i ono što im treba. Da, e, da, to je ono što si pominjao isto. I to smo se furali od početka na to. Kao ono, mislili smo, mislili smo, malo snobovski, ali ono kao i ufurano, da, da znamo što treba publici. Kada krenu radi. Da znamo što treba da im se plasira. I stvarno je bilo fašistički, muzički, nećemo ništa drugo, samo to. I baš bez kompromisa muzički i u svakom drugom smislu i s po emisijama i tako dalje. Da, ali kažem, to je, znači, kad ljudima daješ ono što im treba, a ne ono što žele, da nije nužno ni da će prepoznati naravno, da je to ono naravno, što im treba. Naravno. Nije, niko ti ne garantuje ni da neće imati otpor prema tako tome. Je, tako je, tako je. To su rizici. Da, to su rizici, ali najgora stvar je što ceo ljudi koje i ole zanima online i društvene mreže znaju šta je ono poslovni model. Znaš, da. Poslovni model je kakav ti je naslov, kakav ti je thumbnail, brat. Znaš, da li si, da imaš ono entertainment value i shock value. Tako je, tako je. Znači da ti imaš to, a znaš, ako ti sad nećeš da se kačiš na to i nećeš, znaš, hoćeš da se odnosiš prema svojoj publici sa poštovanjem i da ih tretiraš onako kako veruješ da oni zaslužuju, oni neće da dođu. Neće da kliknu, čovječe. Neće da kliknu. To sam vidio neko NPR-ovo istraživanje. Prosječna veličina ono ekrana na mobilnom telefonu nešto, koliko beše, 15-16 cm, recimo. A prosječna osoba, to je istraživanje Sjedinjenih Američkih Država, pa kao je to za njih, ali pretpostavljam da je slično svetu svuda. Prosječna osoba dnevno scrolluje između 105 i 115 metara novinskih naslova. Razumeš, ti vidiš. Znači, to je ono što ti ne možeš fizički u toku 24 sata da obratiš pažnju na sve to. Ne možeš fizički. I ti, mi se zapravo nalazimo na tržištu pažnje. I mi smo trgovci pažnjom. Znaš. I ceo poslovni model je borba za taj, da od svih tih stvari koje vidiš, na tu da kliknem. Razumeš, na tu da kliknem. Tu je meni, recimo, prelude stvar sa tvojim podcastom. E. Često epizode koje po 3-4 sata traju, što mi je nevjerovatno kad čovjek vidi i poslije broj pregleda, ono, upravo zbog momenta pažnje, jer priča uvijek je kvalitetna. Ali tu sam skapirao jednu drugu stvar. Podcasti se slušaju u backgroundu. Ne traže da sediš i da gledaš njih. A to ti i radio. Tako je, jeste. Ali, kažem, to je nešto, ali ovo je kao on demand u tom pogledu, jer kao sad ti pustiš, pa nastaviš. Pa nastaviš, da, pa da, da. Usisavaš, ako imaš noise cancellation, pereš sudove, šetaš psa, ideš na trčanje, ideš u teretanu, letiš avionom, međugradska vožnja kolima, šta god. Pa kad stigneš pauza, pa ideš svojim i onda nekako podcasti uleću taj međuprostor. Između obaveza i tokom nekih obaveza koje su ono dosadne. Recimo, ja sam postao mnogo čistiji i sređeniji čovjek od kako postoje podcasti, jer sad se radujem. Znaš, ono, sređivanju gajbe. Jer imam kao sad ću neka 2-3 sata za sebe. Da slušam i ne osjetim da mi prođe i čista gajba. To je iskreno. Ti si nama o Bartu i o takav mi pričao kad si dolazio par puta i meni to zvučalo cool, izađe podcast i ako ajde to prvo pot, tamo da ga odgledam, i upalim, vidim 4 sata, 40 minuta. I ono sam, brate, ono, koliko... Stari, 4 ja sata, ga, ne želim da slušam. Ja sam ga, opsu, ali, brate, ali smo ga, ono, opalili smo. Dobro, morali smo dopu vam. Morali smo dopu vam. Da bi se pripremili malo. Da. Znaš, tako da podcasti su u tom pogledu drugačiji. Znaš, drugačiji su jer su i zato su tako eksplodirali. Sada, eksplodirali su jer je došao trenutak za njih. Znači, format, kao format postoji, jebi ga, postoji podcast ono 15 godina prema što je postao popularan. Znaš, ali je postao popularan kada je tehnologija došla tu. Znači kada se sa aplikacijama, sa dovoljnom brzinom interneta, sa dovoljnom dostupnošću, jeftino, džabe, sa, znaš, Spotify-em i svime žime, i kada je to krenulo, samo je odletelo, a zahtevi svakodnevnog života su toliko veliki. Ja se sjećam kada sam ja počinjao da radim u medijima, ono, od, ne znam, od 8 do 9 i od između 4 i 6, ne objavljuješ ništa. Jer to je vreme kad ljudi idu na posao, od 7 do 9, znaš, idu na posao ili se vraćaju s posla. I nema... Tada nemaju pristup vestima. Ali kako se pojavio mobilni telefon, sada ti je to glavno vreme. Da, jer tad su u gradskom prevozu, tad su ono na telefonima, jebiga, znaš. I menjaju se navike, menja se, sve se živo menja, i onda ti moraš da prepoznaš, kad praviš sadržaj, da prepoznaš šta je duh vremena, jebiga, znaš. To je to, jer, kako radio, to je jer, ono ogromna tema, kako radio sad, ono, naš. Da, to, radio je, zato je meni i ova vaša tema vrlo zanimljiva, jer podcast nije ništa drugo od radio. Da. Ništa drugo. Da. Ovo je radio, brate. Da. Mislim, samo smo ga
ono, našminkali za duh vremena. Yes. Kao nije na FM-u, na YouTube-u je, da, i da, na Spotify-u, i na Apple, Google podcastima, da, Stitcheru, Castboxu, šta god. Itd. Tu je, u tvom telefonu, na aplikaciji, downloaded, on demand. Znaš, da, kada si na airplane modu, možda slušaš. Znaš, ovaj, na YouTube-u si, jer je prosto sve na YouTube-u. Da. Ovaj, i kao, ali to je u suštini ovo. I stavio si kameru, jer eto, to je trend, da, ljudi to žele. Yes, vide. Ali ne znam šta će da vide, dobro, ti si onako, živo li sam ti. Tu imaš šta da se vidi, znaš. Kako Veleb navlači na YouTube da gledaju. Da. Ne vidi, to su pare, znaš. Dobro ti viš, vama. Ja ne, mislim da je tu ono bitan moment kako radi iz država, ovaj, u svemu ovome, ono, ko uz internet, uz toga, svi sad već, evo, počeli su ljudi da plaću, jel, i Spotify, da prati, imali su YouTube godinama, sad i Spotify i to sve, i ono ko, što bi slušali radio na kraju dana, i tu je ono što je Dino, gdje se možemo pronaći, što je nama bilo fora s muzikom tom, prvo bitno, i onda i s emisijama, a to je da ti sa Spotify-em i YouTube-om i sve algoritam te uništi, kogod dobar bio i sve, opet te uništi, opet te zatvori, u onom trenutku te učuri u određeni žan, stil i teško iz toga da ćeš izaći, a onda je radio fora, nešto što upališ, da li dok voziš ili kući ili što god, ide ti random, ono, kao da li će se desiti da se potrefiš da je moja emisija i da ja puštim neki hrvatski trap ili synth pop ili što znam, ili Mirda koji će da pušti nekoga iz Senegala ili što li već, ono, koji nađe svakakve ono žanove koje čuli nismo, ovaj, to ti pruža ono kao radio. I tu nalazimo ono publiku i ljude koji hoće da iskoče iz toga. I tu se vraćamo zapravo na to da se ništa nije promijenilo. Zahtevi su publike i ljudi i dalje isti, jer su ljudi isti. Yes. Znači, ono što tebi na kraju dana treba je urednik. Brate, neko ko će ti uređuje taj jebeni sadržaj. Yes. Znači, ja sam bio na Deezeru i na Deezeru mi je užasno bilo što recimo te, barem te ranije verzije, ne znam, dugo nisam na Deezeru, je kad otvorim, on mi otvara homepage mi bude na osnovu geografije. Trending odmah. Na osnovu geografije. Ne na osnovu onoga što ja slušam. Nije ona, nego na osnovu geografije. I onda mi izlaze gluposti koje ne tako želim je, da vidim. Tako je. I to me strašno nerviralo. I taj flow Deezerov je bio dosta loš. Ovaj, jer je uglavnom vrteo samo muziku koju znam i nisam otkrivao nove pesme. Onda sam se prebacio na Spotify. Spotify mi je tu bio bolji, mnogo bolji. Da, mnogo. Prvo što mi je ceo homepage apsolutno customizovan za osnovu onoga što ja... Imaš samo na jedan folder, ako hoćeš da uđeš u njega trending i to je to. Ono, samo jedan najmali mix jedan. Ne znam da je. Je, ima ako trending mix i tu ti ide ono najgore. Da, nisam ga ni video. ali i bolji im je taj, kada pustiš radio, oni imaju taj radio. Varijantu. I bolje je kada pustiš šara, ali posle 3-4 meseca počinje loop. Počinje loop. Znači isto je loop, samo je širi. Teže ga izvoditi, ali je loop i dalje isti. I provalio sam da mi strašno mi nedostaje ovaj, da mi neko uredi bre listu ili da mi da kontekst. Da. Ja želim, ono, želim nekoga ko će da mi uredi i da mi kaže zašto je to dobro. Ponekad mi to treba, znaš. Želim ono, autorska brate emisija, neko da će da dođe. Da to, znaš što te čeka. Govorni program i uređivanje sadržaja. A znaš koliko je sad to, ti sad tražiš? Ti tražiš da ti neko uredi muziku vrhunski i tražiš da ti neko objasni. Vrhunski to objasni. Tako je, brate. A to je mozaik, brate. Tako, ali ja bih to platio. A znam, pa to je to. Ja bih to platio. Ne, to je realno, ali to nije ono to lako. Ali to je nekada bilo normalno. Jeste, to nekada radio je bio to. Ali vidi, nama su sve muzičke emisije tako koncipirane. Da. Znači, što god smo imali uvijek ide neka priča kratko o tome šta slijedi, šta je aktuelno, šta nije, što će te čeka, zašto te čeka, bla, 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 bla. Tako su sve emisije kod nas muzičke koncipirane. Nije samo da ti pustiš da idu pjesme jedna za drugom. Da kažeš večeras slušamo to i play i ćao. Ali izgubilo se isto tako, jer jednom trenutku se desila inflacija tih kao muzičkih emisija. Znači, ne znam da sećate, ti se nećeš, ti si mlad, sviš, ali tih ranih 2000-ih, dok tamo 2010-te je... Kod nas je bilo to gašenja frekvencija kada je bilo 2006-2007. godine. I ti si imao u jednom trenutku... Top liste čudove. Tonu tih top listi muzičkih emisija i svaka budala je kao vodila neku muzičku emisiju. I onda se taj govorni deo se sveo samo na najavu pesme.
sada ste slušali ovo, ovog i ovog albuma, bla, bla, a sad ćete čuti tu i tu numeru sa tog i tog albuma. Pa to mi ne znači ništa. Ništa, baš. To mi ne znači ništa, ono, znači, bukvalno bolje se pustio samo listu. Jes. Neko, daj, hoću, čovječeš, hoću, čujem nešto iz toga, jebotoš. Zašto si to, šta, zašto ti to važno, jebote? Tako je, tako je, tako je. E, to, znaš, i taj autorski deo, to je ono što mi je dosta, to je 92-ka je to imala, znaš, SKC je to imao, znaš, to su bile su te neke kultne emisije na kojima sam ja odrastao. I sada vidiš, stvari su se promenile, sve se prebacilo online, ali ljudi dalje imaju potrebu za, za uređivanjem sadržaja. Ok, možda ne, sad smo zapeli za muziku, možda nije muzika, znaš. Ljudi žele da im preporučuješ filmove, žele da im preporučuješ knjige, ljudi žele da im preporučuješ svašta nešto. Znaš, a ovako ti algoritam, brate, preporučuje i ono, zato što algoritmu nije cilj da se ti oplemeniš i obogatiš i nešto saznaš, nego mu je cilj da ti budeš to duže na ekranu, brate, da. I samo da te triggeruje i da ti uzima lovu. Je, tako je, znaš. Tako je. Da ti uzima vreme i da tome zarađa pare. I da te zatupljuje na neki način, limitira te. Pa ja ne bih se nužno rekao da on ali, želi da te zatupi. Ali te limitira potpuno. Niti da tu postoji ideja o zatupljivanju, pa ideja o limitiranju. Ne, može samo jedna ideja. To je rizik. Tvoje sekunde su roba kojim trgujemo. I ja želim što više tvojih sekundi u ekranu. Ali ja sam, mislim, dosta limitiran tim stvarima. Što svi ti kažeš, vrti se u krug. Tako je. Ti ne sjedneš, sad tražiš nešto dublje nego to što ti se ponudi. Pa ne, ti, teško je i tražiti. Kako da znaš, kako da tražiš nešto što ne znaš šta je? Neko mora ti ponudi, jebote, razumeš? Šta, ja sad sedem na Google i kao, aha, danas joj tražim nešto što ne znam šta je, pa ne mogu. Znaš kako? Negde moram da otkrijem nešto novo. Kreneš od neke reference koja te vodi ka drugoj, trećoj, četvrtoj, petoj. A negde moraš da nađeš. Negde moraš da nađeš. Kad imaš neki afinitet i kad stvarno radiš o tome, znači, dobro, mi smo ti... malo ljudi koji smo to ono koji pa, to je, to imali život, pa je nam imamo malo problema, imamo svih. Pa da, znaš, to je. I onda za mene je radio u suštini to, znaš, mjesto na kojem koje možda i smrt radija se desila upravo gašenjem toga. Kad si ubio, to je esencija, to je suština, ubio si govorni program tog tipa, ubio si autorske sadržaje, stavio si 40 istih pesama u loop. I udri ba to. Čestitke, gluposti. I udri ba to. Mislim, znaš, jedino su eventualno ti neki jutarnji programi povremenima, da kod nas evo sad jutarnje programe gase. Tako da, ja ne brinem mnogo u smislu za budućnost radija kao ideje. Nastavit će, znaš. Ovo je dokaz da se nastavlja. On će preživjeti prije na televiziji. Ali kao u tradicionalnom značenju sad jebi ga to, znaš, no. Bit će malo zastareo je jebi ga. Jes. Ali radi je sad auto. Opa. Nastavite riječ. Da vidimo ko je pao. Ovo je znak, brate. Pa je Night King. Night King. Pao je ovaj. Samo da nije ksenomorf. Samo ksenomorf da stoji stamen. Iz Hordakove, brate. Ne znaš što je to? Armije. Eto tako. Krči mi stomak. Ovo sam dobio Daška i Mlađe. Eto, recimo, Daško i Mlađe su dobar primer ono radijskog sadržaja koji je tako proteran za svih radija na kojima su bili i napravili su online. Daškoimlađa.com, slušajte ih. nisu to ispratio. Da, bro, ozbiljni su, znaš. I oni su napravili, jebi ga, isto tako napravili su svoj ono community. I meni je to ono, vratno kako su uspjeli da izdrže s tim, ono ko, nije mi koncept koji bih očekivao da ljudi ono ko pale online, da kucaju jutarnji program i traže online da ga slušaju. Tako je. A ljudi to rade. Rade to ljudi, rade. Slušaju uživo i onda imaju i tu svoju zajednicu koja je preko Viber grupa i šta ti ja znam. I onda ljudi slušaju online radio i šalju na Viber grupe to. Poruke, dopisuju se i to je zajednica koja znaš, ovako se drže. Znaš, ono, ko sekta, brat. Ko sekta. Ali to je to, znaš, to ti treba. Ali zašto? Zato što su im dvojica, zato što su dva autentična glasa. Znaš, ne mora to da bude ne znam koliko genijalno ili ne znam koliko sređeno, uređeno. Brate, autentičan glas, to nam fali. Autentičan glas, jebote, to ti treba. Znaš, sa svim svojim manama i vrlinama. Nek te vole, nek te mrze, nije važno, ali brate, da je autentično. I da onda imaš što više toga. Ali jebi ga, to je sada duga priča. Da. I šta ćete, brate, za 10. godišnicu?
Agilast. Punih 10. Punih 10. Punih 10. To je dvocitno, osamostavilo se, dete, poraslo. Bravo. Prvih 10 godina jebote, a? Da, brat. Proletelo. Pa planiramo... Što otkrivamo. Tokom cijele godine da napravimo dosta nekog sadržaja. Neće to biti fokusirano samo jedan ili dva dana neki event, nego tokom cijele godine će da postoji neki sadržaj koji ćemo da organizujemo, da li će to biti zabavnog karaktera, da li će to biti neka projekcija, da li će to biti neka priča, nebitno, neko okupljanje, o tom potom, bit će tokom cijele godine objave, ali eto, počinjem upravo sa rođendanom, 21. To je 23. Je li tako? Ne, nego 21. 21. krećemo sa drugim mašćom. Najavljujemo li ga? Najavljujemo, naravno. Ovo će da se mi to je 8. marta, je li tako smo rekli nešto? Ne znam kad će možda se i ne, mi to nije ni bitno. Ne bitno, ali možemo ga najaviti. Nije ni bitno, da. Mara, ti znaš kad ćemo ovdje puštiti? Nemam pojma, brate. Ne bitno, znam, brate. Nije ni bitno. Krećemo 21. marta, tako što organizujemo... Ali pustit ćemo prirođen danas. Da, da. 21. marta u Ribnici, inače mi nikad nismo rekli puno ime, CKZ Ribnica, Centar kulturnih zbivanja. Ali da, 21. marta u Ribnici, tam Space Nox i Canterbury. Tako da, to je njegova muzika, sve moderno. To je ovo, nisi, ja sam to u Gura na Krško konačno bio kad se stiga. Ali da, radimo to, bit će koncert u Ribnici, ja se tome baš radujem. Jer to je jedan moment o kojem odavno pričam, da ako ono imaš masu mladih ljudi koji imaju čitav ovaj trend, koji prate i slušaju od Zicera i svih tih ekipa u Srbiji, onda Hrvatska, hrvatski trap, rap, ono, svašta, a niđe ga ne slušaš. Ne. Ono, ne dovode se, ne pušti se na radio stanice i ono je baš ono prvi put da ćemo, ja vjerujem, da pokažem stvari koliko će mladih, koliko mladi vole to. Ali da, radimo to 21. dolaze za rođendan radi tam Space Nox i Canterbury. A onda 23. neka ekipa iz Beograda stiže. To smo mi. Tako da mi ćemo biti 23. u Podgorici, slavimo 10 godina Krša. Pustit ćemo ovaj naš filmić, družit ćemo se, vidit ćemo napravimo neki live stream. To će biti strava. Q&A, sad ne, malo koncept. Biće Q&A i to. Ja nisam nikad radio Q&A. Ne, bravo, pričali smo tome sinoć. Da, nisam nikad radio to. A dobro, to mi je cool. Tako ću to sad prvi put da radim, da. Ali Q&A kako sa akterima filma, tako i sa vama. Da, bit će i ekipa iz filma, bit ćemo mi, bit će film, ali noš, bit će i ono... gledat ćemo, bit će još svašta nešto jebi ga, sad treba, moramo da, smisliti, moramo se organizati. Mi smo nešto pričali sinoć, dolazimo sinoć i pričamo kao kako ćemo to, brate, sutra imamo emisiju, nama je veći problem kako ćemo ovdje ovaj podcast odradio. A smislit ćemo to, nismo puno dogovarali na kraju. Da, nismo dogovarali puno, ali da, nešto ćemo fino dodati. Moramo smislimo nešto, mi kao ekipa cela dolazimo dole, jedva čekam ponovo se družimo u Ribnici, u Podgorici dole, da nije avgust mjesec. Tako je. Da. Biće malko hladnije. Malko hladnije, da. Tako da, i to je dobra stvar. Znaš, ono je stvarno nepodnošljivo. Ono, treba napisati neki roman, neki film o tome treba se napraviti. Stvarno treba se pomenuti o tome. Neki film treba se napraviti. Evolirali smo neke polugušter, gdje ti si samo ovakav. Kad ti dune, onaj vrući vjetar. Samo se puštiš ovako. Koža ti se minja sve ono. Trepćeš drugačije. Ali to je bilo sad ono, totalno off topic, ali to je bio zato idealan trenutak da naprave oni tunel jebote, šta su ono pljačkali, brat. Kakav tunel? To je u avgustu bilo. Kako lutri, pa, brat. Lutri. Čemu pričate sad? Jesmo li prolazili mi? Čuveni tunel. Tunel što su upali u ovaj... Aha, ispod suda. Ispod suda, brat. Još se ne zna što su ukrali sve. Nešto kažu kao par pištolja, možda se još ne zna tačno što je ukrali. Nešto bilo tu gudrema, su bilo svega, ono... Koliki su oni tunel napravili? Ja uopšte ne mogu skapiram. Ispod ulice. Dijagonalno od ulice. Aj ovako, odakle su kopali, kuda su kopali, dokle su kopali? Znači, nije, ovako. Brate, zgrada tu, ulica između, oni su te zgrade dove. Yes. Ispod ulice. Ispod. Wow. Zavrate mu. Ispod ulice. Filmski, ono, yes, ne znam što drugo da kaže. Zamisli, kopali, i pazivo, oni kopali, iznosili šut, sve regularno, brate, znači, niko ih nije snimio. I upali Lodil. Su u sudski depo. Zato što je avgust i nema nikoga. Pazi, se radi, sudski depo koji nema kamere, koji nema nikakve senzore. Razumiješ, i samo su upali, odradili. I provale, i znaš kako su provalili? To je najluđa priča. Čistačice su provalile da nešto furi. Da nešto ide neki vjetar. Promaja. Promaja, brat.
Zabi sto, što je ovo, kako ovo? Kakva promaja, kakva promaja, ono, kao i tako su provalili, znaš. Ne, pali su zbog promaje, brate. To je pocija. Pali su zbog promaje, brate. Ko Beksu i Šošenka, brate, kada zapršio ni Kamenčić u poster, brate. Dobro. Potpuno, i znači, na kraju dalje ne znaju, mislim, znaju. Ma, to nešto se tu ima, ko zna. De, da ne znaju. Zvanično se ne zna. A, zvanično, zvanično se ne. Mi ne znamo, mi ovdje ne znamo. Dobro, možda ćemo. Ovdje četvori mare. Ali punih 10. Dakle, Ribnica, 10. rođendan, 21. mart, 22. mart, 23. mart. Mi da, dolazimo dolazite dole. Dolazite noć prije, tako 23. Je, ostajemo. Tako je. Sve, sve, ostajemo. Biće još dosta stvari tokom godine, da. Sve potim. Da, jajma, dajmo žurke. Tako da, i žurke, ono što je standardno i van drugi događaj, ali ono oko punih 10. To je plan. Da vam je onda još 10. Ajde, završavam ovo gari i da popijemo nešto. To je to, stigli smo do kraja. Ćao. Ćao. Hmm.